Molim se vam za malo pažnje. Otvaram 14. sednicu Skupštine grada Subotice. Konstatujem da postoji kvorum za početak rada, jer u sali prisustvuje 60 odbornika. Obaveštavam vas da sam 11.3.2010. godine zaprimio od šefa odborničke grupe Demokratske stranke Srbije prijavu o promeni sastava odborničke grupe Demokratske stranke Srbije i obaveštavam vas da će odborničke grupa u buduće biti u sastavu Bogdan Laban, predsjednik odborničke grupe, Stevan Bakić, zamjenik predsjednika odborničke grupe, Igor Međanski, član, Isad Autorski, član, Dragutin Soković, član i Ostoje Đever, član odborničke grupe. Istog dana zaprimio sam i overene izjave Dragutina Sokovića i Ostoje Đevera da napustaju odborničku grupu Napred Srbijo i da pristupaju odborničkoj grupi Demokratska stranka Srbije. Odbornicima je dostavljen zapisnik sa 13. i sa nastavka 13. sednice Skupštine grada. Da li neko ima primjedbu na zapisnik? Ne. Ukoliko nema, molim odbornike da se izjasne o zapisniku sa 13. i nastavka 13. sednice Skupštine grada Subotice. Konstatujem da je zapisnik sa 13. i nastavka 13. sednice Skupštine grada usvojen, jer je od 60 prisutnih odbornika za glasalo 56, protiv nije bilo, a uzdržanih je bilo 4. Mi smo primili predlog za skidanje 22. tačke dnevnog reda koji je podnela odborničke grupa Napred Srbijo. Predsednik odborničke grupe može da obrazloži predlog u trajanju od najviše 2 minuta. Da li predsednik odborničke grupe želi? Da. Gospodin Radić. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, ja sam podneo ovu tačku da se skine sa dnevnog reda s obzirom da smo mi puno raspravljali o robnim rezervama i da imamo loše iskustvo sa robnim rezervama, šta se sve dešavalo. I da znamo, vi se sjećate, ja sam imao ovde, malo uvijek sam spominjao one junice, da li se tele, koliko su, ne znam koliko su sad stare, pa sam dobio jednom odgovor od tih junica koliko kilograma mesa ima. Znači, nije mi se brojčano dostalo, pa su rekli, pa sam vam čitao i podatke kako su imali ugovor neki stomatolozi iz Beograda, braća, da im se isporučuje kilograma toliko i toliko mesa mjesečno, najvjerojatnije da su klali teliće, možda i junice kad nestane telića. I sada, ako se povedemo, ja sam svjestan potpunosti da mi moramo otpisati ovaj dug, jer je stečaj završen firme, više nema ugašta i tako dalje i tako dalje. To je potpunosti normalno i mi nemamo kud, nemamo šta uzeti, nemamo od koga uzeti. Ali mene zanima zašto niko krivično ne odgovara. Da li postoji krivična odgovornost? Gdje su materijalna dobra nestala? Znamo da je zadruga Čantavir kupla imovinu na Radničkom univerzitetu. Prosto, gdje je ta imovina? Gdje je druga imovina? Kako je ona nestajala? Da li iko snosi odgovornost? Da li iko snosi odgovornost za onu ribu što nam je onako lepo kroz štampu prošle godine objavljeno ili ove godine, sad se ne sjećam, da je nestalo pomor 15 tona ribe, a oni gor koji pecaju ne mogu upecaju jednu ribu. A odjednom nestalo u jezeru pomor 15 tona ribe, a tamo se nalazilo naši 12 tona ribe u jezeru. Pa onda da ne pričam o nazimicama i ne znam nija šta smo sve imali, o šećeru. Imali smo formiranu komisiju, anketni odbor ispred Skupštine u prethodnom sazivu, koja je tačno taksativno pobrojala šta se nalazi, šta još ima u robnim rezervi, šta nema, šta je otuđeno. I onda, ajde, većina donese odluku da ugasi robne rezerve. Pa ako je ugasila robne rezerve, onda ona imovina koja je ostala, koja je još bila, gdje je sad ta imovina? Kako je ona, da li je nestala, da li postoji? Da li iko treba materijalno ili krivično da odgovara? Ja sam tražio i molim većinu da se danas, ako otpišemo ovaj dug, što
Nema razloga da se ne otpiše, ali da većina, prva naredna sjednica stavi na dnevni red da ustanovimo šta je sa imovinom robnih rezervi. Da organi koji su zaduženi za to preduzmu sve radnje koje su zakonom predviđene, da se pronađe, da vidi neko mora da odgovara. Ja to tražim od većine. Evo, to je naš predlog. Znači, molim vas da prva naredna sjednica da se uvrsti, traži da se o tom glasa, ako ovo neće da skinete u redu, moramo da otpišemo, ali se mora znati gdje je imovina. Neko mora odgovarati za to. Mene ste pisali, da je, ja sam dobio odgovor da je jedno tele uginulo. Pa je li moguće da su i sad junice se vode? Je li moguće i sad da dobijemo odgovor kilograma mesa koliko ima? Pa smo našli da je nekoj fantomskoj firmi iz Niša prodat šećer iz robnih rezervi. Ajde da vidimo gdje, šta je sad? Neko mora da odgovara. Jel treba, znači, ajmo sad damo svima povoda. Odu u stečaj, ugase firme, mi otpisujemo samo. Moramo, ajde, otpisat ćemo. Ali daj da neko odgovara. Zato vas molim kao vladajuću većinu da se ovom, moramo formirati komisiju i ja predlažem da se iz svake odborničke grupe uvrsti po jedan član, da se formira komisija, da se vidi šta je sa materijalnim dobrima robnih rezervi. Zahvaljujem. Predlagač akta također ima pravo u trajanju od dva minuta se izjasni o ovom predlogu za skidanje. Da li želi? Ne. Ukoliko ne, molim odbornike da se izjasne o predlogu za skidanje 22. tačke dnevnog reda. Konstatujem da predlog za skidanje 22. tačke dnevnog reda donošenje rješenja o otpisu obaveza DP zadruga Čantavir i Šantavira nije usvojen jer je od 63 prisutna odbornika za glasalo 5, protiv 54, a 4 odbornika su bila uzdržana. Dobili smo također predlog za skidanje 26. tačke dnevnog reda koji je podnela odbornička grupa Napred Srbijo. Predstavnik odborničke grupe može da obrazloži predlog također u trajanju od 2 minuta. Izvolite. Gospodin Radić. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, pa ja sam na savjetu za usaglašavanje, već smo razgovarali o tome, ovo je bespredmetno bilo i da dođe na skupštinu, nije trebalo uopšte doći do skupštine. S obzirom da zakon o lokalnim izborima poznaje materiju i da je članom 47 regulisani odnosi oko ostavki, i odbornika, tako da predlagač koji je tražio da se uzmu mandati nije dostavio potpunu dokumentaciju i to je sekretar trebao da vrati nazad predlagaču da upotpuni dokumentaciju, međutim, to se nije desilo, ne znam koji su razlozi, međutim, član 47 jasno reguliše ostavka bez ugovora ne važi. Ako nema ugovora, ostavke ne važi. Tako da je bilo potrebno usaglašavanje, međutim, vi ste to pustili na skupštini, ja tražim da skupština skine sa dnevnog reda ovu tačku. Zahvaljujem. Predlagač predloga za skidanje također ima pravo da svoje mišljenje, gospođa Stipanović. Poštovano predsjedništvo i kolege odbornici, žao mi je što prethodni govornik nije spomenuo i član zakona broj 46, znači zakona o lokalnim izborima, koji decidno određuje da odborniku prestaje mandat pre isteka vremena na koji je izabran podnošenjem ostavke. Znači, ako ćemo spomenuti član 47, znači ono što njemu odgovara, znači, decidno je formulisano da podnošenjem ostavke prestaje mandat odborniku i smatram da formalno, pravno, postoji osnova da ova tačka dođe na dnevni red. Hvala. Zahvaljujem. Molim odbornike da se izjasne o predlogu za skidanje 26. tačke dnevnog reda.
Konstituiram da je predlog za skidanje 26. tačke dnevnog reda donošenje zaključka od prestanka mandata odbornika Skupštine grada Subotica nije usvojen, jer je 62 prisutna odbornika za glasalo 9, protiv 33, a 20 odbornika je bilo uzdržano. Molim odbornike da se izjasne o dnevnom redu. Konstatujem da smo usvojili dnevni red jer je od 60 prisutnih odbornika za glasalo 58 odbornika, a protiv 2. Uzdržanih nije bilo. Prelazimo na rad po tačkama dnevnog reda. Prva tačka je donošenje odluke o građevinskom zemljištu. U ime predlagača ispred gradskog veća obrazloženje će dati gospođa Olivera Kopilović. Izvolite. Na prvom mestu kao član radne grupe koja je radila na izradi nacrta ovog teksta koji je pred vama, kao uvodna napomena, prvenstveno ovo je odluka kojom se omogućuje Komisiji za građevinsko zemljište da u narednom periodu, kao i do sada, uglavnom sa uspehom, sprovede postupke na otuđenju, odnosno davanju u zakup javnog građevinskog zemljišta koje je namenjeno za izgradnju. Osnov za izradu ove odluke, pravni osnov, našli smo u članu 24 stav 1. Zakona o lokalnoj samoupravi. To je navedeno i u završnom, na kraju u našem obrazloženju, obzirom da je lokalna samouprava dužna doneti programe uređenja građevinskog zemljišta, urediti i obezbediti vršenje poslova uređenja i korišćenja građevinskog zemljišta, u koje poslove svakako jedan od najvažnijih poslova spada i otuđenje, odnosno davanje građevinskog zemljišta u zakup. Nadalje, kao razlog za donošenje odluke, pored ovog napred navedenog operativnog, nalazimo i odredbama zakona o planiranju izgradnji novog zakona donetog u septembru prošle godine, koji u svojim članovima od 82. do 98. daje najosnovnije odrednice koje treba da služe kao polazište, odnosno uvodni deo za ovu odluku. To su te uvodne odredbe koje možda ne bih posvećivala toliko pažnju, obzirom da su zaista preuzete iz zakona, a nužne su da bi definisale širem krugu šta je građevinsko zemljište, koje su vrste, na koji način se vrši uređivanje građevinskog zemljišta, kome se poveravaju ti poslovi. Videli ste u članu 9 da pored već do sada poznatog da su poslovi uređivanja građevinskog zemljišta povereni Direkciji za izgradnju grada Subotice, uzeli smo u obzir i dve odluke koje su donete, ako se dobro sećam, na prethodnoj sednici Skupštine, gde se i društvu sa ograničenom odgovornošću za upravljanje turističkim prostorom Park Palić, odnosno javnom preduzeću Privredno-tehnološki parkovi, takođe za te prostore koji su tim odlukama određeni, poverava vršenje ovog dela poslova u odnosu na građevinsko zemljište. U okviru ovih uvodnih odredbi još, eto, ukazati možda na član 10, koji je u direktnoj vezi sa članom 95 Zakona o planiranju i izgradnji, gde se navode osnovi, odnosno izvori sredstava iz kojih se vrši finansiranje uređivanja građevinskog zemljišta. Ključni delovi ove odluke, zbog kojih je ona sada pred vama, počinju tu negde od člana 11 pa nadalje. To je suština suštinske odredbe koje govore o otuđenju i davanju u zakup građevinskog zemljišta u javnoj svojini. Znači, ta novina koju zakon uvodi u delu otuđenja je precizirana i u zakonu i ovde u odluci. Dakle, građevinsko zemljište se u zakup daje kao neizgrađeno i uređeno, i to je pravilo, međutim, moguće je dati u zakup i građevinsko zemljište koje nije uređeno, o čemu se u kasnim odredbama ove odluke govori na koji način se to sve do nivova skupštinskog odlučivanja uređuje sa onim ko to zemljište uzme u zakup. U članu 11 propisana su i osnovna pravila postupka, rokovi, predviđena je pravna zaštita za učesnike u konkursu,
I na kraju određeno je koje lice će biti ovlašćeno da nakon završetka postupka javnog nadmetanja zaključi ugovor sa licem koje stekne pravo zakupa ili koje stekne građevinsko zemljište. U osnovnim odredbama još ovde na početku je rečeno da je moguće platiti zemljište i na više rata, pri čemu se naravno vrši usklađivanje visine zakupa tokom perioda otplate, stopom rasta cena na malo. I veoma bitno, direkciji, odnosno društvu, odnosno javnom preduzeću je povereno da prati izvršavanje ugovora koji se zaključe sa licima koji steknu određena prava na građevinskom zemljištu. Možda da skrenem vašu pažnju na član 12. Njega izričito nećemo naći u zakonu, međutim je praktično potreban i predlažemo da ovako glasi kako smo dali. Pošto zakonodavac nije bliže odredio kriterijume kako će pravna lica, odnosno javna preduzeća kojima ovaj posao poveren, razlučiti i odrediti koje će zemljište otuđiti, a koje dati u zakup, na koji način, sa kojim rokovima trajanja zakupa, kako da utvrde najnižu cenu zakupa. Mi smo to u stavu prvom člana 12 predložili da to bude jedna posebna odluka o utvrđivanju ovih kriterijuma koju će doneti ova skupština, tako da time smo smatrali da će se apsolutno postići jedna transparentnost utvrđivanja ovih ključnih elemenata za zakup, odnosno za otuđenje. Naravno, pomenuli smo tamo negde sedmom stavu ovoga člana i mogućnost koju zakon predviđa, a to je da se izuzetno građevinsko zemljište može otuđiti i po ceni koja je manja od tržišne, odnosno bez naknade, uz prethodno pribavljenu saglasnost vlade. Videli smo da je u članu 13 službenog glasnika Republike Srbije već i objavljena uredba koja bliže pojašnjava na koji način se to radi. Poseban član smo posvetili isto tako zakonskoj kategoriji davanja u zakup, odnosno otuđenja građevinskog zemljišta neposrednom pogodbom. Pobrojali smo zakonom predviđene slučajeve i postupak na koji način se to pokreće unutar ovih javnih preduzeća radi operative da znamo kako da postupimo sa zahtevom stranke koja se sa pozivom na ovaj član zakona obrati da smatra da ima pravo prema zakonu da pokrene taj postupak. Naravno, uzeli smo u obzir i odredbu člana 98 zakona o planiranju izgradnji u našem članu 14 predloženog teksta, gde se govori o mogućnostima i razlozima izmene ugovora o zakupu, odnosno u članu 15 o raskidu ugovora. I to su te neke osnovne odredbe koje sledeći logiku i praktično nalog iz zakona uređuju jedan taj uvodni deo. Ključni deo odluke je glava 3. Ona govori decidno o postupku, samom postupku otuđenja i davanja u zakup. To je taj najoperativniji deo kojim se služi Komisija za građevinsko zemljište koju imenuje Skupština kada taj posao radi. Vidite u članu 16 dali smo takođe tri osnovne odrednice o kojima se vodi tom prilikom računa, da se zemljište daje radi izgradnje, da se trajanje mora utvrditi u skladu sa skupštinskom odlukom o kojoj sam malo pregovorila i da najniža tržišna cena mora biti tolika, ne može biti manja od one koju utvrdi nadležna poreska uprava. Naravno, to je jedini validan podatak da budemo sigurni šta je tržišna cena, a zatim će licitacija, odnosno javno nadmetanje ili prikupljanje ponuda doneti do svog iznosa do koga se bude moglo doći. Član 17 smo stavili takođe u tekst ove odluke, čisto radi toga, kao obavezu koja će kasnije biti uređena i kod odluke o utvrđivanju visine naknade za uređivanje građevinskog zemljišta, a to je obaveza investitora, budućeg investitora, da snosi i troškove koji se odnose na obezbeđivanje parking prostora, odnosno garažnih mesta, ukoliko to na njegovoj parceli nije moguće, jer je veoma bitno da budući investitor prilikom licitiranja određene parcele zna da ga i ta obaveza sledi. Član 18 govori o tome ko sprovodi taj postupak, to je kao i do sada, predlaže se Komisija za građevinsko zemljište, kako rekao, koju imenuje ova skupština. I na kraju član 19 do kraja dovodi kraj ovog postupka, znači gradonačelnik na predlog ovih organa upravljanja, direkcije društva, odnosno javnog preduzeća, raspisuje oglas i nakon završetka rešenjem dodeljuje se zemljište u zakup ili otuđuje.
stručne poslove će takođe vršiti ova lica koja sam napred navela. I dalje, ne bih vas možda umarala, od člana 22. pa do samog kraja predloženog teksta odluke, do detalja opisan je tog postupka licitacije, odnosno prikupljanja ponuda, koji je, najiskrenije rečeno, preuzet iz prethodne odluke, obzirom da je u poslednjih 6 godina pokazao se kao primenjiv i kao nešto što funkcioniše u praksi. Možda bih vam samo još ukazala na odredbu člana 3 ovog predložene odluke, obzirom da se u prethodnom periodu upravo uređivanja građevinskog zemljišta kod izgradnje određenih većih investicija i sa strane grada i kod eksproprijacije ukazala potreba da se preciznije kaže na koji način se može i pribaviti građevinsko zemljište u svojinu grada, jer to novi zakon o planiranju i izgradnji omogućuje, dali smo dodatne pravne osnove koje naravno nalazimo i u zakonu o prometu nepokretnosti, da je to moguće i opisali pod kojim uslovima, tako da mislimo da na ovaj način imamo jedan kompletan tekst koji obrađuje ovu materiju. Zahvaljujem gospođi Oliveri Kupilović i otvaram raspravu. Da li predstavnik Saveta za urbanizam stavljeno komunalne delatnosti zaštite životne sredine želi reč? Ne želi. Da li se neko javlja za reč? Da. Gospodin Ric Andraš. Tisztelt alelnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Az előttünk lévő rendelet, javaslat az építési telkekről összességében egy szükséges és egy jó anyag, viszont a Vajdasági Magyar Szövetség képviselőcsoportjának néhány kérdése, illetve javaslata volna ahhoz, hogy ezt az anyagot mindenképpen mi is el tudjuk fogadni. Mindenképpen megkérdeznék azt, hogy miért most lett ez az anyag a képviselőtestület elé hozva, viszont tudjuk, hogy ez az anyagot már rég el kellett volna fogadni. Egy jó szakmanyagról van szó, és ezt a kérdésre talán az a válasz azért került most csak ide, mi elénk, mert 2010. január 18-ig után most már be így tudjuk venni azt is, hogy mind a Palics Park Kft., mind pedig az Ipari Park közvállalatot be lehet tenni. Be lehet tenni azért, hogy azokat a tevékenységeket, azokat az építési telkekkel foglalkozó tevékenységet és dolgokkal foglalkozzon, amelyeket csak az építési igazgatóságnak kellene végezni, amelyeket törvény szerint az építési igazgatóság kell, hogy végezzen. De mi Szabadkán ugye annak idején elfogadtuk azt, hogy mind a parkpal és mind pedig az ipari park közvállalat tud a telkekkel mind bérbe adni, mind pedig eladni. Miről is van itt szó? A racionalizáció helyett párhuzamosságok fölállításáról, arról, hogy olyan nem ellenőrzött keretek között fognak a város költségvetésébe befolyandó pénzek más irányba elfolyni, amelyet nem tudunk ellenőrizni, és mindenképpen meg kell jegyezni azt, hogy a Vajdasági Magyar Szövetség képviselőcsoportja, a Vajdasági Magyar Szövetség ezt a rendeletet, amit 2010. január 18-án elfogadtunk, az Alkotmánybíróságnál meg fogja támadni, és hogyha van ebbe az országban valamilyen jogrend, akkor ezt az Alkotmánybíróság meg fogja semmisíteni. Mindenképpen szeretnék ezekre a kérdésekre, amelyeket most feltettünk, választ kapni, és addig a VMS képviselőcsoportja nem tudja ezt megszavazni, amíg ezekre választ nem kapunk. Köszönöm szépen. Zahvaljujem gospodinu Riciu. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko ne, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Molim? Aha. Izvinjavam se, u zadnjem momentu se javio gospodin Radmilo Teodosijević. Izvolite. Dame i gospodo, sada se upravo pokazuje, a pokazat će se tek u budućnosti, pogubnost odluke, čuje se, pogubnost odluke koju smo doneli na prošloj sednici Skupštine grada o formiranju ovog javnog preduzeća i ovog društva sa ograničenom odgovornošću. O čemu se radi?
Društvo sa ograničenom odgovornošću, ono nikada neće moći garantovati za odluke koje donosi, a upravljat će ogromnom vrednošću. Ovo drugo javno preduzeće isto tako izlazi iz okvira funkcionisanja sistema kao celine. Umesto da smo pri Zavodu za izgradnju grada formirali problemski orijentisane timove i za jedne aktivnosti i za druge aktivnosti, i da Zavod za urbanizam i Zavod za izgradnju grada funkcionišu u međusobnom sadejstvu kao celine, mi ćemo imati moguće odstupanja koje će ubrzo to dogoditi, koje će izlaziti iz okvira funkcionisanja celine, pa će ovo javno preduzeće donositi jedne odluke koje će narušavati celovitost funkcionisanja Zavoda za izgradnju grada i urbanističkog sistema grada. Ovo drugo preduzeće će to isto činiti i to će se pod snagom većine koja bude bila u skupštini grada odigravati takvi raskoraci da će posledice biti nesagledive. Imaćemo jednu takvu arhitektonsku i prostornu disperziju na koju ovog trenutka ukazujem sa aspekta pogrešnih odluka koje smo doneli, a koje još uvek možemo da sprečimo. Hvala lepo. Zahvaljujem. Da li još neko želi reći? Ne, zaključujem raspravu. I molim odbornike da se izjasne o predlogu odluke. Konstatujem da je Skupština grada donela odluku o građevinskom zemljištu jer je od 61 prisutnog odbornika za glasalo 38, protiv je bilo 21, a dva odbornika su bila uzdržana. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, donošenje odluke o utvrđivanju naknade za uređivanje građevinskog zemljišta. U ime predlagača ispred gradskog veća obrazloženje će se takođe dati gospođa Olivera Kopilović. Radna grupa u istom sastavu koja je radila i ovu prethodnu odluku dobila je zadatak da izradi i nacrt ove odluke koja je pred vama. Nama je tu posao bio na neki način olakšan i usmeren, obzirom da smo od Ministarstva zaštite životne sredine i prostornog planiranja, znači našeg resornog ministarstva za moju službu, koje je u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova se pozabavio ovom temom, dobili jedan ogledni primer odluke koja bi trebala praktično da služi i ostalim lokalnim samoupravama kod uređivanja ove materije. Tu je zakon o planiranju i izgradnji isključivi pravni osnov. On vrlo decidno kaže u članu 93 stav 4 da lokalna samouprava je dužna utvrditi merila za utvrđivanje ove naknade. Mi smo u tekstu odluke, naravno, opet krenuli jednim redom. U osnovnim odredbama smo kazali šta se ovom odlukom uređuje. U članu 2 pojasnili smo te osnovne pojmove iz zakona o planiranju i izgradnji koji se odnose na uređivanje, pripremanje i opremanje građevinskog zemljišta, a u članu 3, kao i u prethodnoj odluci, poštujući je li donete skupštinske odluke, odredili za koje prostore je ko nadležan u delu obračuna i naplate naknade. Znači, ova skupštinska odluka daje zajednička merila za sve, a samo poslove obračuna i naplate naknade vrše ova pravna lica koja su navedena u članu 3 predložene odluke. Naravno, bili smo obavezni odrediti ko je obveznik plaćanja ove naknade, to smo uradili u članu 4, gde smo precizirali da su to fizička ili pravna lica, investitori, zakon o planiranju i izgradnji ih tako naziva, na koje glasi pravosnažna lokacijska dozvola koji grade novi objekat, rekonstruišu ga, menjaju mu namenu u skladu sa zakonom na konkretnom građevinskom zemljištu. Takođe, veoma bitno, poštujući zakonsku normu i podzakonski akt pravilnik koji je na tu temu objavljen, kao obveznike odredili smo i pravna, odnosno fizička lica koja u postupku legalizacije dolaze na obračun ove naknade kao obavezne u tom usprovođenju toga postupka. I na kraju, već odmah na početku, da ne bude dalje nikakvih dilema, pošto je to vrlo jednoznačno, rekli smo gde se, kada se ne plaća ova naknada, znači ukoliko se vrši adaptacija, rekonstrukcija objekta u okviru postojećeg, legalno izgrađenog objekta koji ne menja namenu, naravno ne postoji obaveza plaćanja ove naknade. Glava 2 je posvećena onome što zakon opet decidno određuje. Zakon nabraja
5 osnovnih kriterijuma za utvrđivanje ove visine naknade i tu nije naravno bilo nikakvog odstupanja niti potrebe da se to čini. Nabrojali smo ih tim redom kao i zakon, znači stepen komunalne opremljenosti, godišnji programi za uređivanje građevinskog zemljišta, urbanistička zona, namena, lokacije i površina objekta kako je napred opisano. Nadalje, sljedeći članovi, jedan po jedan, pojašnjavaju dalje ove kriterijume. Znači, u članu 6 data je precizna definicija jednog od kriterijuma, a to je komunalna opremljenost i definisano je da se pod komunalno potpuno opremljenim zemljištem smatra ona na kome ima izgrađen pristupni put sa trotoarom i javnom rasvetom, obezbeđeno je snabdevanje vodom i postoji kanalizacija. Jasno je također kazano da naknada za uređivanje građevinskog zemljišta pri ovome ne obuhvata troškove elektrodistributivne mreže i objekata, TT mrežu, kablovski distributivni sistem, toplifikaciju, gasifikaciju itd. obzirom da su to naravno infrastruktura koju investitor posebno ugovara sa nadležnim javnim preduzećima. Sljedeći kriterijum je godišnji program uređivanja građevinskog zemljišta koji će svakako, počev od sada jeli, utvrđenog za tekuću godinu i nadalje, uticati na samo formiranje ove visine ove naknade. Član 8. govori o sljedećem kriterijumu iz zakona, to je urbanistička zona. Definisano vam je, znači, ovdje smo rekli da je to polazeći od tržišne vrednosti građevinskog zemljišta, odnosno posebnih urbanističkih pogodnosti i pristupačnosti lokacije i određenih urbanističkih parametara. Zone su u velikoj tabeli koja slijedi iza člana 11 navedene i možete ih precizno vidjeti. Ovdje je samo odrednica šta znači i gdje su granice urbanističke zone. Kriterijum namene građevinskog zemljišta, zakonodavac je opet sveo svega na 4. Sigurna sam da je jedan od razloga i bio jednoobraznost primjene na teritoriji cijele Republike. Znači, sada kao namenu građevinskog zemljišta na kome će se gradi, može da se odredi da to budu objekti za stanovanje, komercijalnu delatnost, proizvodnju i ostale namene, uz definisanje šta se pod kojim pojmom podrazumeva u članu 9, ostaje nam da u eventualno objekat koji na prvi pogled možda ne može da se svrsta u nijedan od ova 4, mora se upodobiti najsličnijoj nameni, znači mora stati, da tako kažem, u jednu od ove 4 namene. I jasno, u članu 10, jedan podjednako važan, ali relativno jednostavan kriterijum, to je površina objekta koji se gradi, da ne bi bilo zabune, mi smo tu opredelili da se radi o površini, znači neto površini koja se obračunava po srpskom standardu, dali smo njegovu oznaku i broj i gde, u kom službenom glasniku je objavljen, tako da tu ni do sada nije bilo nikakvih praktičnih problema. U okviru ovoga, ove sljedeće, znači glave, pod B, vidite, sada prelazimo na samu suštinu odluke, a to je deo koji govori o merilima za obračun visine naknade i u članu 11 određene su tri ključne stvari po kojima se ta naknada obračunava, koju referenti zatim kada ona već dobije sve elemente bi mogli da izračunaju. Znači, određen je jedinični iznos naknade, u ovom iznosu od 2.990 dinara, koga će obrazložiti na koji način se do tog iznosa došlo, i data je naravno formula, matematička formula, na koji način se dolazi do, na koji način se izračunava konačni iznos koji investitor treba da uplati. Znači, to je množenjem svih ovih koeficijenata, odnosno merila koja su nabrojana. Prilikom utvrđivanja ove jedinične cene pošlo se praktično od vrednosti do koje se dolazilo prema sada važećoj odluci za obračun naknade za uređivanje građevinskog zemljišta i kao reper uzeta je namena sa koeficijentom 1, znači stambeni objekti, primenjeno na opet urbanističku zonu broj 1, koji je kompletno komunalno uređen, i na ovaj način došlo se do jednog iznosa od 2002 dinara po kvadratnom metru. Ovo je cena koja je na ovakve koeficijente, znači 1-1, kompletno komunalno opremljen, važila od praktično celu 2008. i 2009. godinu, preciznije od 27. decembra 2007. pa evo do današnjega dana.
Na ovaj iznos primenjena je stopa rasta cena na malo do 28. februara, znači do pre nekih dve nedelje ove godine. Na ovaj način, ovim klizanjem kroz stopu rasta cena na malo se došlo do iznosa 2774 i ukoliko se na ovaj iznos primeni jedno projektovani rast cena na malo od 8% koliko se predviđa za ovu godinu, mi dolazimo do ove predložene jedinične cene. U nekim konsultacijama sa opštinama, gradovima, odnosno opštinama na teritoriji pokrajine koje bi mogli biti približni Subotici, mada je to veoma, veoma teško oceniti. Opština Zrenjanin, po nekim mojim informacijama, još nema donetu novu odluku, nemam podatak od ranije. Kikinda je sa nekim prilično nižim iznosom od ovog našeg, ne znam koliko je primerena. U konsultaciji sa Sremskom Mitrovicom oni imaju neki raspon te jedinične cene između 1600 i 4500 dinara, znači zavisno od uslova, a opština Sombor je tu negde na nivou grada Subotice. Da ukažem još na ove dve tabele koje imate kod člana 11, znači napred opisani kriterijum u zakonom zadati su dobili svoj vrednosni iskaz, tako da vidite kod namene su određeni koeficijenti u odnosu na ta četiri i za urbanističku zonu, naravno od najjače ekstra pa do pete zone, opada koeficijenat prema ovoj predloženoj tabeli. Znači formula je množe se, praktično je naknada proizvod ovih elemenata, matematički iskaz. Na sledećoj strani videli ste zone, one su uglavnom tu, poštuju generalni plan Subotica-Palić. Iza toga videli ste da se posvetila posebna pažnja onoj zoni u kojoj se može dogoditi izgradnja pratećih sadržaja duž infrastrukturnog koridora autoputa E75 Subotica-Beograd. Tamo ste videli da se taj prostor u urbanističkom delu svrstava u vrednost lokacije za četvrtu zonu i obratila se pažnja na one objekte koji se mogu graditi duž puta E5, njegova zvanična oznaka je M22.1, kada se grade tu komercijalne, javne i centralne funkcije, zavisno od severne, odnosno južne strane, predloženo je svrstavanje tog prostora u drugu urbanističku zonu. I ovde ponovo, kao još daleko važnije ili podjednako važno kao i u odluci o građevinskom zemljištu, ukazuje se investitoru da mora da obezbedi naknadu za uređenje parking prostora ukoliko na njegovoj parceli za to nema uslova, prema ceni koji će odrediti Skupština grada i taj kriterijum za određivanje broja potrebnih garažnih parking mesta prati ovaj utvrđen je praktično generalnim planom Subotica-Palić do 2020. godine i iznosi jedno parking ili garažno mesto na 70 kvadrata korisne površine objekta koji se gradi. Znači, investitora i ova obaveza čeka, zato je ona tu navedena kao jedan iza merila, odnosno o kojima je malo pre bilo reči. Detaljnije pojašnjenje jednog od važnih elemenata koji učestvuju u množenju radi dobijanja konačne cene, je naravno koeficijent komunalne opremljenosti. O njemu se govori u poslednjem stavu iznad člana 12, čisto radi lakšeg snalaženja, to je u direktnoj vezi sa članom 6. Rekli smo napred, znači ukoliko je kompletno opremljena lokacija, tada je koeficijent opremljenosti naravno 1. E sad, obzirom da naknada za uređivanje direktno zavisi od komunalne opremljenosti, predloženo je da se ne naplaćuje naknada za infrastrukturu koja nije izvedena, što je u redu, ali za tu nedostajuću infrastrukturu moguće je umanjenje prema ovoj tabeli koju vidite u članu 12, ali do minimalnog iznosa od 60%. Zašto? Zato što preostali iznos od 40% praktično predstavlja naknada za magistralnu infrastrukturu, tako su primarne gradske saobraćajnice, magistralna vodovodna mreža, centralni korektori, postrojenja za preradu otpadnih voda itd., koji normalno služe svim stanovnicima cele teritorije jedinice lokalne samouprave i oni isto tako moraju biti izgrađeni, odnosno održavani. Tako da u tabeli u članu 12 imate to umanjenje do 60%, zavisno od toga čega nema, znači ako nema pristupnog puta ili nedostajuće kanalizacione mreže, onda ide najveći procenat umanjenja, a ovi ostali nedostajući faktori idu sa po 5% do ukupno 60%.
Nadalje, od člana 13. do člana 16. su decidirano rečeni posebni slučajevi koji se mogu javiti u zahtjevima investitora kod izgradnje. Dakle, zakoniti institut pretvaranja već izgrađenog prostora, ukoliko je ranije izvršen utvrđen viši koeficijenat, pa se sad ide na nižu, onda se naknada obračunava u visini razlike. To vidite u stavu prvom člana 13. Za pretvaranje poslovnog prostora u stambeni se naravno ne obračunava naknada. Zatim, rekli smo na koji način se obračun vrši za pomoćne objekte, i to je vrsta objekata koju zakon poznaje u članu 14, znači to je polovina od onoga što ide za glavni ovaj objekat. I u 15. članu je rečeno u kojim situacijama se plaća naknada u visini od 20%, znači ukoliko se gradi objekat za funkcije organa lokalne samouprave, države, odnosno pokrajine, tada je 1/5, a ne plaća se ukoliko je grad investitor na infrastrukturnoj mreži i postrojenjima, što je sasvim, jeli, proizilazi iz prirode te stvari. U članu 16. Objašnjeno je, odnosno propisano, na koji način se ponaša kod obračuna naknada ukoliko se ruši postojeći objekat, tada se samo, naravno, investitor obračunava razlika između površine koju je imao i se polazi u pretpostavku kod legalnog objekta da je uvek te troškove na odgovarajući način snosio i onoga što eventualno sada gradi. Stav 2 pojašnjava šta se podrazumeva legalnim objektom da bi se ovaj obračun ovako uopšte mogao izvršiti. I član 17, jedna pravno-tehnička stvar, znači da bi se taj postupak pokrenuo, investitor mora podneti zahtev i podneti lokacijsku dozvolu koja njemu praktično ispred gradske uprave pokazuje i dokazuje da je gradnju započinje na legalan način. Glava 3 predložene odluke govori o tome što sam napred samo malo napomenula, znači zakon o planiranju i izgradnji je tu isto vrlo bio decidan i kazao na koji način će se vršiti, odnosno utvrđivati visina ove naknade za lica koja je sad u ovom postupku legalizacije po zakonu od 11. septembra pristupaju tome svemu. Donet je jedan podzakonski akt, ja sam ga ovde punim nazivom nazvala, da vam ne čitam, zaista je predugačko. Suština je da znači i zakon i podzakonski akt su odredili kriterijume na koji način se to osnovno mora učiniti. Znači, objekat koji je moguće legalizovati, naknada se obračunava za neto korisnu površinu, s tim da u obračun ulaze objekti čija je bruto razvijena građevinska površina 100 kvadrata, ali obračun se vrši naravno za neto. To vam je u stavu prvom. I ovde ste dobili, ako dobro znam, amandman u ovom drugom stavu koji govori o objektima koji su izvan ove obavezne kategorije, gde je predloženo amandmanom da tu umanjenje bude 40%, obzirom da se ceni da će u ovu kategoriju, da se i ova kategorija građana praktično stavi u ovu pogodnost i da se što pre, ako i kako moguće, ili naplate ta sredstva za naknadu. Dalje je u stavu 4. pojašnjeno koji je to dokumenat koji investitor treba da donese da bi se to precizno izračunalo, znači to je taj tehnički izveštaj koji se pominje u tom pravilniku koga smo citirali u završnom obrazloženju. I kao i svi, kako je predloženo i za ostale obveznike ove naknade, koji je plaćaju jednokratno u roku 30 dana, postoji umanjenje jer da se ljudi stimulišu da odjednom isplate taj novac i da se do njega što pre dođe da bi on išao dalje. Glave 4 i 5 govore o dve vrste ugovora koja se zaključuju tokom ovoga svega. Glava 4 govori o onoj uobičajenom postupku kada investitor sa lokacijskom dozvolom podnese zahtev, kada mu se u skladu sa ovom predloženom metodologijom utvrdi visina, naravno zaključuje ugovor sa direkcijom kako to zakon i nalaže. Bitni elementi ovog ugovora nabrojani su u članu 19. To je jedan obligaciono-pravni odnos koga mimo ovih bitnih elemenata mogu pratiti i određene odredbe koje naravno postoje i u zakonu o obligacionom odnosima. U članu 20. zadržana je metodologija koja je postojala u prethodnoj odluci, znači ona govori o plaćanju na rate. Tačka prva u stavu prvom je jednokratna isplata, kako malo prepomenu, znači to je 20%, a tačke 2 i 3 govore o plaćanju na rate.
Naravno, date su odredbe, ovde u amandmanima smo ih još i precizirali koliko nam se u ovom momentu učinilo potrebnim, odnosno dovoljnim. Sredstva obezbeđenja koje investitor treba da da, da će te svoje obaveze kada plaća na rate izvršiti, znači tu se traže garancije poslovnih banaka, odnosno čak je i hipoteka predviđena i tako dalje. I u tim članovima u amandmanu je po nama sad na neki način u priličnoj meri uređeno, vidjet ćemo praksa kako će pokazati, do sada je možda sporadično bilo problema sa tom naplatom, ali se u svakom slučaju to rešavalo. Naravno, kada se preostali iznos duga plaća na rate, vrši se njegova realizacija, stopom rasta cena na malo za svaki mesec otplate, a u članu 22 propisana je sankcija i šta se događa ukoliko investitor ne udovoljava svoje obavezi i propušta uplatu rate. Videli ste, predloženo je da tada ceo neosplaćeni iznos naknade dospeva i to bi trebala biti jedna kazna, upozorenje investitoru da ipak ono što je preuzeo kao obavezu da to prema gradu i odradi. Poslednja glava, to je glava šesta, odnosno peta, izvinjavam se, ona direktno prati član 94 Zakona o planiranju i izgradnji. U njemu je decidno propisano na koji način se može neuređeno građevinsko zemljište, koje se isto može otuđiti, dati u zakup, može opremiti sredstvima pravnog ili fizičkog lica. Članovi od 23 pa zaključno sa 27 decidno, prateći, kažem, zakon, propisuju šta treba činiti, na koji način utvrditi, koji organ to radi, pod kojim uslovima se tako nešto može uraditi. Naravno, u članu 27 stoji, ukoliko je neko svojim sredstvima uredio građevinsko zemljište, odnosno finansirao u izgradnji komunalne infrastrukture koja ne postoji, taj deo je oslobođen kod obračuna kompletnih komunalija, što je i prirodno, jer je svojim sredstvima deo toga priveo nameni, koji kasnije mogu imati i koristiti i drugi. Stavili smo van snage prethodnu odluku i evo to je to što bih ja ispred radne grupe mogla da vam kažem. Hvala. Zahvaljujem gospođi Kupilović. Odbornice i odbornici su pre početka sednice dobili amandmane koje je amandmane predlagača na predlog odluke. Amandmane predlagača postaju sastavni deo odluke, o njima se posebno ne raspravlja i ne odlučuje. Otvaram raspravu i dajem reč predstavniku Saveta za urbanizam, stambeno komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine. Da li želi reč? Ne. Na sednici je izdvojeno mišljenje imao gospodin Andre Čuso. Gospodine Čuso, izvolite. Tisztelt hölgyeim és uraim, tisztelt alelnök úr, tisztelt titkár úr! Először is szeretnék elnézést kérni a választópolgáraimtól, amiért a földszólalásom további részét nem anyanyelvemen fogom elmondani. Ja sem na Savetu izdvojio mišljenje, jer sa ovom predlogom što je za uređenje građevinskog zemljišta što se nalazi pred nas, oma sam se setio onog famoznog 18. januara, moram malo otići nazad u istoriji, kad je kod iste ove govornice gradonačelnik dao obrazloženje zašto treba smeni članove gradskog veća, koji su bili predstavnici Mađarske koalicije. U obrazloženju je dato da su kočili rad gradskog veća. I moram vam priznat, sad počinjem da verujem vama da su kočili, jer oni dok su bili aktivni u gradskom veću, ovakav jedan materijal nikad ne bi dospeo tu na skupštinsku proceduru. Malo pre smo čuli jedno uvodno predlaganje, jako stručno i protiv gospodje nemam nikakve, da ne bude zablude, nikakve zamjerke, ona je to stručno odradila. Tu piše da je predlagač gradsko veće. I
Tačno sam očekivao da će neki član gradskog veća dati obrazloženje zašto je ovo ovako pred nama. Jer treba shvatiti suštinu. Mi smo čuli sve zakonske okvire, kako je to dobro, koliko ima popusta i sve je to činjenica. Ali činjenica je što onako na brzinu možda građani nisu shvatili. Kaže, jedinični iznos naknade iznosi 2.990 dinara po kvadratnom metru, znači grubo 3.000 dinara. I to ima sa nekim faktorima, znači sve kad umnožite možda ispadne i 6, čak i više. U ekstra zoni neki poslovni prostori, pogledajte gradonačelnici, sigurno je tako. I tačno je jasno zašto smo čekali ovu sednicu da dođe ova tačka na dnevni red, pošto je istekao taj famozni rok 11. mart za podnošenje legalizacije objekata. Nemam tačan podatak, ali po slobodnoj proceni u Subotici oko 20 predmeta je predato. 20.000 predmeta, izvinjavam se. Ne znam, ali sve ukupno što je pokrenuto od početka legalizacije. I ni riječ nismo čuli od predlagača šta ovo znači u stvari za njih. Ovo tačno znači, suprotno od onog što im je obećano, da nikad jeftinije neće biti legalizacija. Sad kad izračunate, sa svim ovim popustima će ispast da važite faktor 2 za sve objekte koje treba legalizovati. I to je suština svega ovog. Zahvaljujem. Da ću kasnije reći. Za diskusiju ima prijavljenih 6 odbornika. Prvi od njih se prijavio gospodin Kerekeš Laslo. Izvolite. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo. Odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara će glasati protiv donošenja ove odluke. Mislimo da ova odluka sadrži dosta manjkavosti, ima dosta neusklađenosti, nažalost i anomalija u ovom predlogu odluke i zbog toga mi nekako ne možemo glasati za donošenje ove odluke. Mogu da kažem da ovaj predlog odluke predstavlja klasičan primjer resavske škole, Ministarstvo za zaštitu životne sredine i prostorno planiranje u saradnji sa konferencijom, sa stalnom konferencijom gradova i opština izradilo jedan model jedne odluke, pristupilo se izmeni 5-6 članova, a predlagač, imam utisak da neke članove nije ni pročitao, zato se pojavljuju čak i neke anomalije u ovom predlogu, recimo, mislim u članu, na dva mesta čak koristi se i formulacija opština, samo da podsjetim predlagača, mi smo od 2008. godine stekli status grada, doneli smo i statut grada Subotice. Kod druga anomalija u pogledu oslobađanja od obveze plaćanja naknade za uređivanje, naknade za plaćanje građevinskog zemljišta, predviđa se oslobađanje kod objekata infrastrukturne mreže, ako se kao investitor pojavi grad Subotica ili direkcija, pa pitam vas šta je sa javnim preduzećem Prirodno-tehnološki parkovi, šta je sa DEO Park Palić. Oni neće biti oslobođeni od obveze plaćanja naknade za uređivanje građevinskog zemljišta. Član 3. Tek ako pročitate ovaj član 3, vidi se koliko je neracionalno i neekonomično organizovano sam obračun naknade za plaćanje uređenja građevinskog zemljišta. Pored javnog preduzeća Direkcije za izgradnju, javno preduzeće za prirodno-tehnološki parkovi, DEO Park Palić, su ovlašćeni, odnosno po ovoj odluci, treba da vrše obračun i naplatu naknade za uređivanje građevinskog zemljišta. Sa smenjivanjem direktora javnog preduzeća Direkcije izgradnje, Demokratska stranka, mislimo da je postigla cilj,
preuzela apsolutnu kontrolu nad finansijskim tokovima. Tek u ovom kontekstu se postavlja ozbiljno pitanje zašto, da li ima smisla sad poveriti ove poslove još i javnom preduzeću privredno-tehnološki parkovi i DO parku Palić, kad znamo da javno preduzeće Direkcije za izgradnju ima softver, ima stručnu službu i kvalitetno je obavljala do sada ove poslove. Ovaj član faktički predstavlja utrostručavanje administracije. Znači, softver administracije isto treba da angažovati i u druga dva preduzeća. Na tome nikako se ne može reći da će se ovi poslovi racionalno i ekonomično obavljati u buduće. U odnosu na model odluke ministarstva, rekao sam u 5-6 članova ima odstupanja, u pogledu jedinične cene ministarstvo ne meša, u skladu sa mesnim prilikama treba da se utvrdi cena. Cena je utvrđena u iznosu od 2.990 dinara. Drugo odstupanje se pojavljuje kod koeficijenata za namenu, naravno na više. U pogledu komercijalne namene kod koeficijenata, ako otvorite, u modelu predloga odluke ministarstvo predlaže 1,5. Ovdje se koriguje na dvojku u ovom predlogu. Kod proizvode namene ministarstvo predlaže 0,8. U predlogu imamo 1,20, znači za 50% više. Kod ostalih delatnosti 0,4, a u predlogu akta 0,5. Mi smo vršili neke proračune. Stara odluka, istina, sadržala više kriterijume u pogledu utvrđivanja visine naknade, ali mogu da kažem da je ona bila pravednija. Sad po ovoj odluci iznosi na ime naknade za uređivanje građevinskog zemljišta može se reći da se utrostručuju. Znači, bilo da je reč o legalizaciji, spajam. Izvolite. Bilo da je reč o legalizaciji ili o redovnom postupku izdavanja građevinske dozvole. Znači, povećanje je u proseku 200%. Samo jedan primjer da kažem. U predmetu legalizacije, ako je reč o stambenom prostoru 75 kvadrata, u ekstra zoni, na osnovu stare odluke trebalo bi platiti 54.500 dinara. Sad po novoj odluci, koja će stupiti na snagu u roku od 8 dana od dana objavljivanja, 89.700 dinara. Znači, povećanje od 64,60%. Drugi primjer da kažem, drugi primjer je malo drastičniji. Radi se o 6. zoni, legalizacija, ista stambena površina, 75 kvadrata. Na osnovu stare odluke, podnosilac zahtjeva za legalizaciju treba da plaća 4.279 dinara, a na osnovu nove odluke čak 16.140, povećanje 277%. Šesta zona, ako je stambena površina malo veća, 110 kvadrata, na osnovu stare odluke 6.270 dinara se plaća, a na osnovu nove odluke, ako kalkulišem sa ovim popustom iz amandmana, znači od 40%, iznos je 35.500 dinara, znači povećanje 465%. Znači u proseku iznosi se utrostručuju. U pogledu člana 18 opravdano se postaje pitanje usklađenosti sa pravilnikom Republičke vlade o kriterijima za određivanje naknade u postupku legalizacije. Prvi stav je u skladu sa tim pravilnikom, ali ozbiljno se postavlja pitanje usklađenosti i amandmana i stava 2 iz člana 18 predloga odluke. Još bi naglasio, u smislu zakona o finansiranju lokalnih samouprava,
Naknada za uređivanje građevinskog zemljišta predstavlja izvorni prihod lokalnih samouprava. Ako je to izvorni prihod, a mi smo u članu 3 predvideli da pored javnog preduzeća Direkcije za izgradnju, naplatu i obračun vrši javno preduzeće Prirodno-tehnološki parkovi i deo park Palić. I iz ovog ugla, iz ovog konteksta se ozbiljno da li je racionalno i ekonomično kad ono što naplaćuju ova pravna lica mora da se pojavi na ulaznoj strani budžeta, znači mora postati izvorni prihod i posle se ova sredstva vraćaju kao indirektnim korisnicima prema ovim preduzećima, za ne bi bilo jednostavnije sve ove naplate ostaviti u nadležnosti javnog preduzeća Direkcije za izgradnju, koja je najviše stručna za obavljanje ovih poslova. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Dejavar Izoltan. Tisztelt képviselő társaim, azt gondolom, hogy célszerű, hogyha ebben az esetben ismételten magyar nyelven szólalok fel, elsősorban azért, hogy a magyar polgár társaink is megértsenek bizonyos anomáliákat, amiről ebben az előterjesztett és előttünk álló, mondjam úgy, helyi törvénytervezetben van szó. Én azt gondolom, hogy tüzetesen és becsületesen végighallgattam a szakszolgálat munkatársának az előadását, a jogi környezetbe bújtatott indoklásokat. Sajnos azt is el kell, hogy mondjam, hogy végignéztem a teremben, nem sokan voltunk, akik odafigyeltek a mondani valóra. És azt gondolom, hogy amit az előttem szóló képviselőtársam mondott, az valóban elgondolkodtató, hogy hogyan és mi módon lehet azt megengedni ebben a városban, hogy messze az inflációt és messze a gazdasági állapotokat felülmúló hihetetlen mértékű terheket fognak ismételten rárulni azokra a polgárokra, polgártársainkra, akik meggyőződésem szerint hát nem ezt érdemlik meg. Amiről viszont én szeretnék beszélni ezen túlmenőleg, az azt hiszem, hogy ezen a térségben egy hihetetlenül példátlan történet. Nevesül visszatérünk a római időkbe, azt kell, hogy mondjam, amikor a római császár magánvállalkozásokat, cégeket bízott meg az adók befedésébe, ráadásul úgy, hogy ezért gyakorlatilag semmilyen ellentételezést nem kapott, nem csak, hogy nem kapott, hanem beleszólása, ránézése se volt a lehetőségekre. Én azt gondolom, hogy 2010-ben akkor, amikor igen sokan elvitatják magának a Palics Park Kft.-nek a létrehozását, sőt, alkotmányosságát, Kiskapun újabb és újabb feudális elemeket tartalmazó eszközök becsempészése ennek a vállalatnak a munkája körébe úgy gondolom, hogy megengedhetetlen. Semmilyen garanciát nem kapunk arra, hogy ennek a városnak ránézése, behatása, beleszólása lesz ezeknek a pénzeszközöknek egyrészt a kanalizálásában, másrészt a felhasználásában, és harmadsorban azt is el kell, hogy mondjam, semmilyen garanciát nem kaptunk, sem abból a szövegből, amit a szakszolgálat munkatársa elmondott, sem abból, ami a kísérő dokumentációban szerepel, arra nézve, hogy ez az egész történet hogy fog működni. Én azt gondolom, hogy 2010-ben, ha Európa irányába kacsintunk, akkor bizony-bizony az európai törvényességeket is be kell tartanunk, és szeretném végezetül elmondani, hogy azt se felejtsék el a tisztelt hatalmon lévő képviselőtársaim, hogyha valóban Európába szeretnének és kívánnak menni, akkor előbb-utóbb ez ide tartozik, előbb-utóbb a jogharmonizációval is szembesülniük kell. Ne hozzanak olyan törvényeket, amelyek az európai jogi normákkal ellenkezőek és ellentétesek. Köszönöm szépen. Köszönöm. Recsima, gospodin Bumfort Tivadar. Tisztelt alelnök úr, képviselőtársaim!
Kedves polgármester úr, én eddig azt hittem, hogy eddig a pillanatig ez a város, ez egy polgár és vállalkozó barát önkormányzat. De sajnos, ha elfogadják ezt a napirendi pontot, ezek után ez a véleményem meg fog változni. Én úgy gondolom, hogy a gyümölcsfát nem akkor kell a gyümölcsöt leszedni róla, amikor még az szinte egy-kettőt terem csak, hanem amikor már szárba szökken és sok gyümölcsöt hoz. Itt az történik, én inkább a vállalkozási oldalt nézném meg, hogy akkor akarjuk a bőrt lehúzni az idejövő, reményeink szerint idejövő vállalkozásokról, mielőtt még eldöntik azt, hogy itt építenek valamit. Példákat tudnák felhozni erre számosat, akik emiatt vissza fognak fordulni. Tudok olyan céget, amelyik 18 országban van jelen Európában, és hát egy gyárat épített Szabadkán. De ilyen dolgok miatt már az 5 éves stratégiájában az van benne, hogy a következő gyár az már Szófia környékén, Tirana környékén épül, vagy éppen Pirotba, mert a piroti önkormányzat nem ilyen képletet használ, mint mi. Tehát el kell, hogy mondjam, hogy ez a képlet, ez így matematikailag nagyon szép, de sajnos ezek a koeficiensek és ez az alapösszeg, ez egy nagyon magas érték. Tehát azt tudjuk, hogy egy közepes vállalkozáshoz ma már körülbelül 8-10-15 ezer négyzetméteres csarnokra van szükség. Ehhez képest, ha ezt mindet kiszorzunk, összeadunk, körülbelül 10-20 millió dinárt kell csak letenni erre a telekrendezési illeték címén. Ez ijesztő. Vannak olyan önkormányzatok, akik ezt sokkal olcsóbban vagy szinte ingyen megcsinálják. Tehát csak a koeficienseket, ha nézem, ha Indiával összehasonlítom, ott megelégszenek, nem akarják büntetni azokat, akik arra az a botor gondolatuk támad, hogy termeléssel akarnak foglalkozni, és munkahelyeket akarnak nyitni. Indián a 0,8-as koeficienssel megelégedtek. Mi 1,2. Miért kell büntetni azokat, akik munkahelyeket akarnak teremteni? Vagy a kereskedelembe is... 2-es koeficienset akarunk alkalmazni, holott Indián ez a koeficiens 1,5. De a 2990 dinár helyett vannak olyan részei Indiának, ahol 1200 dinár ez az alapösszeg. Господин Бумфорд, спаяте дискусию. Дозвольте спойте. Így úgy gondolom, hogy ezzel ahelyett, hogy ide egy ilyen virtuális úgymond akadályt tennénk a vállalkozók elé, akik Európából jönnek, és megállítanánk őket itt Szabadkán, ha már végre oda jutunk, hogy ipari parkunk is lesz. Mi engedjük őket tovább, Belgrád, Dél-Szerbia irányába, ami jó, mert mégis az országon belül marad, de mégis töltendő ugye a költségvetésünket, ami szintén elég hiányos, majd és még hiányosabb is lesz sajnos, mert a krízis Szerbiába még most fogja elérni ezen a nyáron a mélypontot, és itt gondok lesznek a töltése, akkor miért nem itt állítjuk meg ezeket a vállalkozásokat, hogy az adózás ugye itt történjen, mi polgáraink helyezkedjenek el náluk dolgozni, itt költsenek, itt fizessék az adót. Én úgy gondolom, hogy ezt nem kellene elfogadni, vagy le kellene venni a napirendről, és átgondolni még egyszer, mert higgyék el, Ez igazán nagyon-nagyon káros a vállalkozásokra. De ugyanezt tudom elmondani a polgáraink részéről is. Tehát ha vesszük csak a legalizációt, ugye miért hozzuk a legalizációt? Azért hoztuk meg ezt a törvényt, hogy azok a házak, azok az épületek, amik illegálisan lettek építve, valahogy egy jogi rendszerbe ugye bekerüljenek, utána azután adót fizessenek az emberek, és telekkönyvek rendezettek legyenek. Tehát egy európai városra hasonlítsunk. Ne azt mondják rólunk, hogy Európa legnagyobb faluja. Ezzel szemben itt is annyira le akarjuk húzni a bőrt az emberekről,
hogy sokan el fognak állni, inkább vállalják azt, hogy hozzanak törvényt, hogy lebontsuk, mert hiába határozunk meg ekkora összegeket, hogy egy, mit tudom én, egy átlagos 100 négyzetméteres házat számoltam egy harmadik zónában, az is 250-60 ezer dinárt kell az embereknek kifizetni, akik most 20 ezer dinár körül keresnek. Ez lehetetlen. Hiába fogjuk ezt kirónni rájuk, hiába számolunk utána el késedelmi kamatokat, ez nem fog befolyni a költségvetésbe, mert egyszerűen nincs miből kifizetni. Tehát próbáljuk egy kicsit szerényebben, gondolva a jövőre, hogy akkor esetleg majd ugye többen fognak adózni. És nem beszélve az új építkezésekről, amiknél szintén sokan elállnak ezek a nagy telekrendezési díjak miatt. Én köszönöm, hogy meghallgattak, és kérem szívleljék meg. Zahvaljujem gospodinu Bufortu. Gospodin Gojko Radić se uključio u diskusiju. Gospodo predsjedavajući, kolege odbornici, ja bih se malo isto vratio unazad, a pre da se zahvalim ovako na detaljnom izlaganju, dugo nismo vidjeli ovako lepo izlaganje i da izlagač, predlagač da nam baš od tačke do tačke, od člana do člana i puno nam pomogne u nastupanju da lakše i mi govorimo i kažemo građanima o čemu se ovdje radi. Ja se vraćam unazad kada smo pre par mjeseci donosili odluku da ovdje pored puta kroz Subotcu koji ide za Beograd nekada E75 puta, donijeli odluku, svrstali jedan dio u petu zonu. Pa ja sada pitam da li je to bilo nečije lične potrebe, da li je i dalje ta pet zona ostaje, jer ovdje vidimo kako je podijeljeno i da su zone razvrstane drugačije, da to više nije, to je prva zona, to jest druga zona, znači više nije peta zona, znači je li to bilo u jednodnevne svrhe potrebno radi nekog pojedinca donošena ovakva odluka. I da li ćemo mi u budućnosti, kad kome se svidi, zatreba donositi tako kao pre tri mjeseca takve odluke, kad su mene ubjeđivali kolege odbornici iz Demokratske stranke, da ne čitam materijale, da to nije tako kako piše i da taj put više nije taj put, ali evo sada vidimo da ipak to je vraćeno, ispravljena je ta greška, valjda je taj ko je trebao poplaćao dadžbine umanjene u petoj zoni i sad više nema potrebe, sad može da bude i druga zona. Očito tu vi, gospodo iz Saveza građana, nemoj da kimate glavom jer ste glasali vi za tu odluku i ćutali ste tad kad je donošena, tako da baš ne bi se ja sa vašim kritikama puno složio, tad vam je odgovaralo i glasali ste, ne znam zašto ko vas je mogao da ucijeni, ne vjerujem da je bilo ko mogao. Ja bih se nečem drugom vratio oko investicija. Mi smo uvijek govorili da investitori zaobilaze Subotcu. Ja se bojim sa ovakvim cenama da će se i sada to dešavati, gospodine gradonačelniče, mislim da su ove cene velike. Jest da vi imate pravo, mi smo donijeli jednu odluku u prethodnoj skupštini, da će biti zakonom regulisano, da se može kad naiđu investitor koji će puno zaposliti, da im damo i besplatno zemljište i to je dobra stvar. E sad se onda postavlja pitanje ko će to moći dobiti besplatno zemljište i tako dalje. Imamo ovdje gdje kažemo da je uređeno zemljište, gdje investitor uredi zemljište i dovede namjeni da će biti oslobođen tih davanja kroz ovu cijenu i to je dobro. Pa to sam ja predlagao u prethodnom sazivu pa ste rekli da nije dobro. Pa sam rekao tamo oni koji urede građevinsko zemljište i srede svoju sredinu da ispadne da ih kažnjavamo. Naplaćujem ono što su oni napravili. Pa ste vi, niste htjeli tada prihvat da se to izmijeni, evo sad ste uvrstili ovdje i to je dobro. Zašto da vi naplaćate, ubirete ono što niste isporučili? I dobro je to što ste doli, to je za pozdrav. Međutim, ja se ne slažem s ovim cenama. Zašto se niste ugledali malo kad, ja znam kad vi izađete i kad diskutujete, onda kažete u kom gradu vlada iz opozicije neko, pa kažete pogledaj kako je tamo. Pa ja vama sad kažem, pogledajte kako je u Beogradu oko ove legalizacije ovih objekata. Beograd je donio odluku koja je važila do prvoga ovog mjeseca, ove godine. Sad će donijeti na sljedećoj skupštini koja će ponovo produžiti tu odluku, važit će za 50, 70 i više umanjenja. Nigde ispod 50. I donio odluku za objekte do 300 kvadrata. Ko gradi još, posebno ako je poslovno, centar nešto do 150 kvadrata. Vi ovdje predviđate umanjenje 20% do 150 kvadrata. Pa evo, pi, dobro. E, dobro. A ja amandmane smo dobili danas, pa nismo sve stigli pročitati u redu. Ako je, znači, ne možemo, ako se popravlja, onda je trebalo dobro to naglasiti. Jer ovdje smo vidjeli u materijalu 20%, to je malo.
mora se ova naknada i umanjenje da se poveća, bar 50%. Bar 50%. Kad umanjete ovo sve drugo, onda i tu, oko legalizacije, to je posebna priča, nadam se da će tu, to su prihodi opštine. Ja razumijem da vi se teško odričete prihoda. Svaki domaćin gleda da što više ima, da što više skupi, da mu porodica, domaćinstvo bude što jače i bogatije, tako i onaj ko gazduje upravo. Ali morate shvatiti u kakvom vremenu živimo i kakvoj su situaciji. Da niko nema novaca. Hajde, ako hoćemo da imamo sliku svih objekata, da to jednom konačno legalizujemo, dajmo, omogućimo onda građanima da to izvrše, ali dajmo im neku prihvatljivu cijenu. Ovo su velike cijene. Od ovoga mora, od ovih prihoda ovdje koje je planirala opština, mora odustati. Vi, gospodine gradonačelniče, ili morate ovo povući, ili prva sljedeća skupština da donesete određene ispravke ovog zakona da se popravi. Ako ste toliko čvrsti danas da ovo izglasate i da prođe. Jer sa ovakvim zamišljenim cijenama ne postoji ni jedan investitor koji će ući ovako nešto i prihvatiti. Ja bi volio da bude što više investitora, da se pojave i da dođu u Suboticu, ali sumnjam da će se ovo tako dešavati nešto. Pred nama je živi bili pa vidjeli, ali evo ja predlažem, ako želite ili da uzmete riječ ili da se javite, da nas obrate, da sljedeći diskutanti lakše diskutuju, da nam obećate da ćete na narednoj sjednici izvršiti izmjene i dopune ove odluke, da bi građani što lakše izvršili legalizaciju i da investitori što lakše dođu u što prihvatljivije i niže cijene mogu da investiraju i da grade objekte da nam zaposle ove nezaposlene, jer znamo kolika nam je nezaposlenost. Time bi puno pomoglo se. Gospodine Radiću, spajate diskusiju? Neću spajati, zahvaljujem se. Reč ima gospodin Bucko Đerđe. Poštovani predsjedništvo, poštovani odbornici, ja sam veoma detaljno pročitao ovaj materijal. Uporedio sam sa starom odlukom, koja je još i dan danas na snazi. Sa interneta sam skinuo sličnu odluku grada Niš, pa Indija, pa ću vam iz tog aspekta reći nekoliko stvari. Kao ideja da se novom odlukom izjednači status novogradnje i legalizacije, ja mislim da je načelno dobra, jer zašto da nagrađujemo one koji su gradili divlje? Jeste da će to boleti, ali u osnovu to je pravedno, jer ova nova odluka to predviđa. To kao ideja je prihvatljiva. Čak i to, mogu da kažem, dobra strana ovog predloga, da je relativno jednostavna, zaista lako može da se shvati kad se pročita, ni to nije loša odluka nekog dokumenta. Međutim, sad da govorim o manama. Kao najveća mana, po meni, sa jedne strane je previsoka jedinična cena. I to ona od 2.990 dinara za jedan kvadrat. I posebno me zbunjuje da makar kako detaljno čitam je ovu odluku, nigde ne vidim od čega se sastoji ovo. Otkud 2.990, zašto ne 1.990, zašto ne 5.990, znači šta je to? Nigde ja o tome nisam video ni reč. Šta je struktura ovog iznosa i zašto je baš ovolika? Spomenuo sam, recimo, grad Niš. Na internetu svi vi možete gledati, sad ću vam samo citirati iz njihove odluke, član 12, kako detaljno oni propisuju od čega se sve sastoji ova cena za kvadratni metar uređenja. Kaže ovako, troškove izrade urbanističke dokumentacije, iznos recimo 166 dinara, troškovi izgradnje magistralnih i primarnih saobraćajnih površina, iznos 342 dinara, troškovi izgradnje magistralnih i primarnih objekata vodosnabdevanja, 207 dinara, troškovi izgradnje magistralnih i primarnih objekata za odvođenje otpadnih voda, 207, i da vas ne zamaram, do tolikih detalja je to tačno precizirano da taj investitor koji dođe da zna šta plaća i zašto plaća. Kod nas to veoma elegantno, 2.990 dinara, na pitanje zašto, pa samo tako. Pa ti pogodi zašto je toliko, a zašto ne više, zašto ne manje. Spojit ću.
Drugi veliki nedostatak u članu 7, gde se nabrajaju razne kategorije u pogledu namene. Čuli smo već da stambeno plaća ovaj iznos, znači jednostruki iznos, komercijalni sektor dva puta, znači 200%, 6.000 dinara skoro, proizvodnje 1,2. E sad, zapravo imamo samo ove tri kategorije. Ono što nije stambeno i što nije proizvodno, to je komercijala, a to se množi sa dva. Znači, sve što nije stambeno i sve što nije proizvodno, jer ono četvrto ostalo možemo zapostaviti, jer to je država, lokalna samouprava, republika i tako dalje, to su organi. Znači, mi hteli bi da ceo život da strpamo u tri fioke. Nemoguće, gospodo. Nije život crno-beli, nije tako jednostavno. Znači, da vam samo pročitam šta sve predviđa ovaj član, šta je sve to komercijalno. Tu u istu grupu spadaju kladionice, kockarnice, benzinske pumpe sa garažama. Pa svaka čast. Ja mislim da garažama ima ekstra profita kao kod kladionica. Garaža za javnu namenu, ne u dvorištu, već kad se gradi garaža, mislim da budem jasan. Ali u istu ovu grupu pada sve što nije proizvodnje i stambeno. Znači sve živo, sve. Privrednik koji nije za stambeno gradio ili legalizuje, ili privrednik koji nije u sferi proizvodnje, znači nije ovaj ili onaj, to je sve komercijala, jer treće, četvrte, pete kategorije u ovoj odluci ne postoji. Recite mi kako može jedan knjigovodstveni biro da plaća 6.000 dinara za jedan kvadrat, puta dva, je li, koeficijent, kao i kladionica. Pa jel su to ekstra profiti istog ranga? Gospodo dragi, ili jedan inženjer? 200%, odnosno 6.000 dinara za kvadrat. Kao benzinska pumpa, kao hotel, kao ugostiteljski objekat. Pa mi tako želimo da pospešujemo privredu. Pa zastanite malo i pročitajte, računajte malo. Mi ćemo, mislite, s ovim privući privrednike. Da vam samo pogledam, da vam pokažem iz Indije, kad sam ih spomenuo. Kod njih, kod stambenog, postoji takozvano kolektivno i individualno. Individualno je 1,0, kolektivno 2,5. Ima razlika. Kod nas sve to isto. Gradiš kućicu u dvorištu ili više spratnicu, isto ti je. Zatim, oni imaju ove grupe. Privredno, proizvodni objekti 0,8. Kod nas 1,2. Pa, poslovno-uslužni objekti, kod njih 1,2. Kod nas poslovno-uslužni nema, ima komercijalno puta 2. Znači, a čini mi se da smo nešto manji od Indije. Mislim, po ekonomskoj snazi, nažalost, svakako. Pa, poslovno-komercijalni objekti, to je kod njih 2, kao kod nas. Nemam više vremena, ali bi vam zaista savjetovao da pročitajte ovaj možda najžalosniji član, i to član 7, gde se i babe i žabe strpaju isti koš, i da povucite ovaj predlog sa dnevnog reda, doradite, napravite više kategorija, da to bude takva odluka da je svi građani mogu platiti. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Magla Jene. Tisatonašnoktašajim. A történelme ebben a tanácsnoki teremben újra ismétlődik. Emlékeznek, hogy nemrég, azt hiszem, hogy az utolsó előtti ülésen volt egy napirendi pont a környezetvédelmi illetéknek a kirovásával kapcsolatban, amelyre komoly kifogások voltak a képviselők részéről, illetve a tanácsnokok részéről, és a polgármester, miután belátta, hogy tényleg eldobták a súlykot, 110-től 1000%-ig lettek volna megemelve ezek az árak, akkor visszavont ezt a napirendi pontot. Úgy gondolom, hogy újra nem tanult a hivatal, és nem tanult az aktuális vezetés abból, hogy
egy kicsit jobban oda kell figyelni, amikor ilyen javaslatokat tesznek le a képviselőtestület elé. Mert újra az történik, hogy megvan egy szöveg, amelyet átírnak a minisztérium és az önkormányzati közösségnek az úgynevezett sémája alapján, vagy azt mondom, puskája alapján. Úgy gondolom, hogy kellett volna ennek az önkormányzatnak, hogy legyen annyi becsülete, illetve ennek az önkormányzatnak van egy jó szakosztálya, aki el tudott volna készíteni egy olyan anyagot, ami megfelelt volna a Szabadka specifikumének. Nem kell kopírozni mindent éppen máson, de így megoldva és leegyszerűsítve az egész folyamatot. A másik része a dolognak viszont az, hogy ahelyett, hogy olyan határozatot hozzunk, amely polgárbarát lesz, amely a polgároknak az érdekeit is figyelembe veszi, ebben a nehéz gazdasági helyzetben, és másodszorban pedig figyelembe veszi a gazdaságnak az érdekeit, megint ugyanazt a lépést tesszük meg, hogy 200-300-500%-a emeljük meg a kötelezettséget. Az egyik következő napirendi pont lesz az, hogy fölveszünk egy 250 millió dináros kölcsönt, hogy megvásároljuk a kaszárnyákat. Ki fog beruházni oda? Ki fog beruházni ilyen árak mellett? Minek vesszük akkor meg? Azért vesszük meg, hogy ott álljon üresen? Egy 10.000 négyzetméteres bevásárló központra 50 millió dinárt kell kifizetni telek járulék illetékre. 50 millió dinárt. A számítások szerint. Senki nem fog ilyen feltételekkel beruházni Szabadkán. Hogy nincs ez az anyag mellé javasolva egy diagram, hogy megláttuk volna, mit jelent ez egy 50 négyzetméteres lakásra, mit jelent ez egy 100 négyzetméteres házra, mit jelent ez egy 500 négyzetméteres vagy 1000 négyzetméteres gazdasági épületre. Mekkorák voltak az eddigi árak, és mi az új határozat alapján az új árskála? Nincsen. Semmit, el van hallgatva. És akkor arról beszélünk, hogy milyen jó határozatokat javaslunk, és milyen jó határozatokat hozunk. Én még egyszer megkérem a polgármesterurat, hogy vonják vissza ezt a határozatot, mert ez tényleg nem jó határozat. Ezt át kellene dolgozni, nem lehetne ennyire leegyszerűsíteni. Komolyabb feltételeket és engedményeket kell adni azoknak, akik beruházók lesznek, és figyelembe kell azt venni, hogyha 6000 vagy 10000 polgár átadta a legalizációra való kérvényét, az eddig ne, aki eddig 20.000 dinárt fizetett, az ne holnaptól már 50.000 dinárt fizessen ezért, hanem 20.000 dinárt vagy kevesebbet fizessen, és legalizáljuk be ezeket az épületeket. És amennyi annyi pénz jöjjön be ebbe az önkormányzatra, mert különben ezek az emberek nem fogják kifizetni ezeket a pénzeket. Ugyanaz az eset lesz, ami eddig is volt, hogy a tárgyak ott fognak állni, az emberek nem viszik őket végig, és utána pedig nem történik semmi. Köszönöm szépen. Hvala. Gospodin Čuso Endre ima reč. Poštovani prisutni, da se vratim tamo gde sam stao, pošto nisam stigao da do kraja ispričam svoja zapažanja u vezi ove tačke. Na samom kraju piše ovako, izvršilac i rok za izvršenje JP Direkcija za izgradnju grada Subotica i DOO za upravljanje turističkim prostorom Park Palić. Pa, poštovani odbornici s desne strane koji danas ni reč još niste rekli, pitam vas ovako. Da li je to ustavno da jedno društvo sa ograničenom odgovornošću će sakupljati pare koje treba da uđu u budžet grada? Kako ste vi to zamislili? Kako je to moguće izvesti? Kakav će biti mehanizam kontrole nad ovim sredstvima? Ili kako ste vi to zamislili? Da je to tako izvodljivo. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a lényeg az egész,
javaslatban, ami itt van, ez a polgároknak a rászedése, hogy nem mondjam, megnyúzása újfent, mert meg lett várva, hogy elmúljon a március 11-e, ameddig be lehetett adni a legalizációra a kérvényeket, és mi azután, ugye, ma 18-a, hozunk egy határozatot, amivel nemhogy megkönnyítjük a legalizációt a polgárok számára, hanem azt nézzük, hogy minél több pénzt szedjünk be a polgároktól. Bármilyen kedvezmény, bármilyen függeléket adtak be, a 60%-os, a 40%-os, ha utána számolnak, akkor pontosan lehet látni, hogy a polgároknak legalább duplájába kerül a legalizáció, mint ami az eddigi ár volt. És azt is figyelembe kell venni, hogy a polgárok, akik 2003-tól errefelé megindították a legalizációt, hát közel 80%-uknak eddig sem volt pénzük, hogy véghez vigyék. Nem tudták befejezni. Nem azért, mert nem akarták, azért, mert nem volt pénz rá. Na most, ezzel totálisan betettük az ajtót a polgároknak, jó, megdrágítottuk, és most várjuk, hogy folyjon a pénz a büdzsébe. Aha. Recsime, gospodin Radmino Todosijević. Dame i gospodo, detaljisanje o ovoj problematici uzelo bi nam mnogo vremena. Vi ćete ovu odluku verovatno doneti, ali je moja molba sledeća. Molim vas da mi stopujete vreme dok se gospoda ne smire. Produžit ćemo toliko. Molba je sledeća. Da već za sledeću sednicu Skupštine grada učinite napor da nam dostavite predlog nove odluke. Taj predlog nove odluke treba da sadrži odgovor na sledeća dva pitanja. Da li je ova odluka u svojoj celini motivišuća ili je ova odluka regresivna ili obezvređujuća sa aspekta interesa grada? Ovom odlukom mi šaljemo poruku ministru za infrastrukturu, gospodinu Mrkonjiću, da nije potrebno graditi zaobilaznicu oko Subotice, jer je ona ovom odlukom već izgrađena. Mi gradimo investicionu zaobilaznicu oko našeg grada donošenjem jedne ovakve odluke. I ako preispitate one navode koje su malopređašnji diskutanti naveli, mnoštvo detalja koje ja mogu da vam stavim na raspolaganje i vi ćete se kao predlagači ove odluke složiti da je preispitamo i dobit ćete naše glasove i aplauz. U procesu traženja prihoda za iznos budžeta koji je nedostajući, mi možemo definisati nove podsticajne izvore. Ali predlažem da izvršimo detaljno tarifiranje, jer ovo ostalo, na što su i prethodnici ukazali, sa 0,5%, stvara strahovite mogućnosti za manipulaciju. Jer sve što nije 1,2 i 1,2, sve je ostalo, a onda ulazimo u kriminogena putešestvija. Dame, gospodo, još jedna mala poruka. Ako imamo 20.000 objekata, kako neko reče, koji su u postupku legalizacije, to znači da imamo sada i u buduće 20.000 potencijalno platiša, poreskih neplatiša. Pored tih 20.000, sigurno je da postoji bar još 10.000 poreskih neplatiša. Organizujmo vi i zajedno s nama poresku disciplinu, podignimo je na viši nivo i stvorimo pretpostavke da se ove tarife smanje.
spreman sam ja lično sa nekim svojim znanjem i umenjem da doprinosim retarifiranju ove odluke koja će biti prihvatljiva za sve. Zahvaljujem lepo. Zahvaljujem. Ali vas molim da, pošto je sad gradonačelnik došao, da ovu investicionu zaobilaznicu iz oko Subotice malo prekinem. Reći me gospodin Zabo Šarpad. Kifi shalutan shem Allah në kur. O mojë në fëjëman erëllë në pyrën di pontrol samë të lënë kontekstu zullë besilë të ngë dhe linja ki bëbive vë nejtë në njën fontosh momentum elullë vë shvesta zonjagot e në ujërë të almezem hëgjë it o falu në ilu ember në ka direkt bëntat ishe vën. Me kësërët në mëllë razne zëgjë se të mirët gondolë me në nëgjë. Në shok falu në ilu ember önakaratán kívül került abba a helyzetbe, hogy mezőgazdasággal, állattenyésztéssel kezdjen el foglalkozni. Megszűntek a munkahelyek, képtelenek voltak valamiből megélni. Gazdasági épületeket építettek. Az anyagban nagyon kevés helyen emlegetünk olyan gazdasági épületeket, ami több száz négyzetméteresek. Pedig a Demokrata Párt képviselőcsoport soraiba ülnek olyan emberek, akik falun élnek, pontosan tudják, hogy nem ritka azok az udvarok, ahol több száz négyzetméteresek ezek az épületek. És ezek mind kisegítő objektumok, ahol a szalmát, a szénát, a mezőgazdasági gépeket tető alá rakják az emberek, objektumokat építettek fel. Könnyítésként idehozunk dolgokat, hogy az infrastruktúrális kiépítettség milyen. A falukon az infrastruktúra nagy részét az elmúlt 30 évben helyjárulékból az emberek építették ki. Milyen könnyítést adunk mi nekik azzal, hogy beszámoljuk. Tehát úgy lenne könnyítés, hogyha azt figyelembe vennénk. És avval is könnyítenénk ezt az egészet. De még egy nagyon fontos dolog. Ha ennek az egésznek utána számolunk, egy átlagos gazdaság, 20-25 tehénnel, ami nem egy nagyon nagy prosperáló gazdaság. Több százezer dinár kell, hogy fizessen most a legalizációs folyamatban. Honnan veszik ezek az emberek jelen pillanat belül ezt a pénzt? Miből fogják megcsinálni? Én úgy gondolom, hogy ül ebbe a teremben több olyan képviselő, aki mindig polgárbarátként mutatkozott itt be, aki az embereknek az érdekeit képviselte. Szeretném, ha ők is hozzászólnának ehhez a témához, hogy mit gondolnak avval kapcsolatban, hogy mennyire polgárbarát ez, hogyha az embereket több százezer dinár megfizettetésével büntetjük. Itt van a mezőgazdasági bizottság elnöke is. És jól lenne hozzászólni ehhez, hogy néz az ki, hogy egy átlagos családi ház mellett fölépült gazdasági udvarnak a legalizációja több százezer dinárba fog most kerülni. Honnan vegyék ezt az emberek elő? Köszönöm, hogy meghallgattak. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Nebojša Janjić. Poštovani predsjedavajući, poštovani kolege odbornici, čuli smo niz argumenata. Čuli smo da ova odluka će značiti da će od sad investicije da zaobilaze Suboticu, da se ovom odlukom drastično povećava naknadu za uređivanje građevinskog zemljišta, iz čega bismo trebali da zaključimo da je zahvaljujući do sadašnjoj niskoj naknadi za uređivanje građevinskog zemljišta koja je do sada bila važeća ovom gradu, u Subotici u proteklih 10 godina smo prisustvovali jednom investicionom bumu, je li tako? Znači, nekoliko stotina investitora je došlo u ovaj grad, pootvarali su se silni tržni centri, pootvarali su se silne fabrike, mnogi ljudi su našli zaposlenja i mnogi ljudi su, jel da, došli do solidnih prihoda u ovom gradu, zahvaljujući urbanističkoj politici i politici vezano za građevinsko zemljište koje je vođena u ovom gradu. Ja moram da kažem da ni jedna ni druga stvar nisu tačne. Kao prvo, znači, razlozi zašto su
investitori zaobilazili grad Suboticu su mnogo drugčiji i treba ih tražiti, kako bismo rekli, u nekom drugom polju, a odbornicima SVM-a bi bilo najbolje ipak da se zapitaju kolika je njihova odgovornost, njihove stranke, što su do sad investitori zaobilazili Suboticu. Pitanje je, ovih dana, znači, investitori se ubrzano raspituju za Suboticu, možete ne verovati. Znači, to što je grad konačno, znači, stupio, ugovorio u posjed vojne imovine, što obezbedio 53 hektara bivšeg poljoprivrednog zemljišta, što je osnovano preduzeće Privredno-tehnološki parkovi, to su dobri znaci za investitora. Na Savezu vojvođanskih Mađara ostaje da se zapita zašto dok je rukovodio ovim gradom dve decenije, sem Rudolfa Valtera, znači nijednog investitora u ovaj grad nije privukao, čiji su interesi diktirali da se to vojno zemljište ne pribavlja u korist grada, gde smo imali samo fingirane pokušaje da se dođe do te vojne imovine u korist grada, a zapravo se sve vreme pokušavalo da se ta vojna imovina na volšebne načine, znači, nekako, ako se ikako može, znači, prenese u privatne ruke, i sve su to razlozi zbog kojih je ovaj grad bio nepoželjna destinacija za investitora. Druga činjenica koja govori o visini naknade za uređivanje građevinskog zemljišta takođe ne stoji. Znači, ono što je jedinačna cena na osnovu gradnje stambenog objekta u prvoj zoni, tu je možda došlo do nekih povećanja od desetak. Spajate diskusiju. Molim? Spajam. Tu je možda došlo do povećanja od nekih 10%. Što se tiče broja kategorije, one su zakonom propisane. Uzmite digitalno pa računajte. Što se tiče kategorija, one su zakonom propisane, mogu da postoje 4 kategorije, može da postoje stanovanje, proizvodnja, komercijalna delatnost i ostale delatnosti, znači nije moguće po zakonu uvoditi pod delatnosti, niti je moguće, znači, imati takva diskreciona pravo da će ovu delatnost da vrednujemo ovoliko, ovu delatnost ovoliko. Imamo apsurdne slučajeve u zemljišnoj politici ovoga grada, na primjer, kod naknade za korištenje građevinskog zemljišta, jedno te isto preduzeće, znači, ako ima stovarište građevinskog materijala, ako mu je pretežna delatnost trgovina, plateće, ako je registrovana za trgovinsku delatnost, plaćaće 10 puta veću naknadu za korištenje građevinskog zemljišta, nego ako je registrovano kao privredno društvo za građevinske radove. To su sve, znači, neki dispariteti koji su isto tako nelogični i koje treba otklanjati. Ovo što je pred vama, to jeste inicijalni predlog, znači, Ministarstva životne sredine i prostornog planiranja i stalne konferencije gradova i opština. I ja mislim da je Subotica čak prvi grad koji implementira ovaj model. Što se tiče visine naknade za uređivanje građevinskog zemljišta, ono što odbornici takođe moraju da znaju, je da su, Beograd naravno nije reperna kategorija, u Beogradu su 10-20 puta veće ove naknade za uređivanje građevinskog zemljišta. Novi Sad bi već mogao da bude reperna kategorija, u Novom Sadu su ove naknade 5 puta veće, Niš i Kragujevac bi mogli da budu reperna kategorija za Suboticu, u tim gradovima su naknade za uređivanje građevinskog zemljišta 3-4 puta veće. Ono što je ostavljeno gradu Subotici da odredi po mesnim prilikama je jedinična cena, da odredi koeficijente za ove 4 propisane delatnosti, da odredi znači koeficijente za urbanističke zone. Ja mislim da je predlagač sasvim solidno, znači, odmerio, imajući u vidu ono što bi bila neka tržišna cena kvadrata u stanovanju, u komercijalnim delatnostima, u različitim delovima grada. Ja mislim da je predlagač sasvim solidno odmerio koliki bi koeficijenti trebali da budu za komercijalne delatnosti, koliki za stanovanje. Isto tako solidno je odmerio i
koeficijente između određenih urbanističkih... Imate još dva minuta jer sam obavešten do šefa odborničke grupe da istupate u ime odborničke grupe. Dobro. Tako da mišljenje smo da je predlagač sasvim solidno, znači, odredio ove međusobne odnose. Što se tiče legalizacije, znači, takođe smatramo da treba prihvatiti amandman da se i za objekte preko 100 kvadrata, znači, da popust od 40%. Legalizacija u suštini nije ni pravičan, ni pravedan proces. Mi to dobro znamo, jer tu bolje prolaze oni ljudi koji su gradili nesavesno, koji su gradili nelegalno, od onih ljudi koji su sve savesno i sve legalno, a takvih je u Subotici ipak puno, i više ljudi koji su gradili u skladu sa zakonom i koji su, kad je trebalo platiti komunalnu infrastrukturu, trebalo platiti građevinsko zemljište, ljudi su imali znatne troškove. Ljudi koji su gradili, znači, nelegalno, nažalost, ali to je takva politika, znači i takvo je opredeljenje da bi se nelegalnoj gradnji konačno stalo na kraj, imaju izvesne povlastice i imaju smanjenja plaćanja u odnosu na ljude koji grade legalno. Posle imamo isto tako situacije, posle takođe imamo situacije, znači da vlasnici nelegalnih objekata traže da im se izgradi odgovarajuća infrastruktura o trošku svih ostalih građana koji su gradili legalno. Tako da ja mislim da su svi ovi odnosi prilično pristojno i solidno razmereni i da neće značiti namet na investitore, pogotovo je licemerno, dobro, neću ulaziti u diskusiju po tom pitanju, mislim da su solidno odmereni. Odbornička grupa Saveza vojvođanskih Mađara bi pre svega da se zapita, trebalo da se zapita koliki je stepen njihove odgovornosti za, hajde da kažemo, za ono, sve ono što se dešavalo 20 godina u gradu, a to nije bio niti razvoj, niti prosperitet, niti priliv investicija. Zahvaljujem. E sad, treba nešto da se dogovorimo. Obzirom da imam 4 zahteva za repliku, sve 4 su iz odborničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara. Ja prihvatam da ima pravo na repliku, ali da se dogovorite ko, jer ne može 4 replike... Ne mogu biti 4 replike, pošto... A povreda poslovnika? E, da vi, onda idemo prvo povredu. Molim? Povreda poslovnika ima prioritet. Povreda poslovnika ima prioritet. Izvolite. Član 100, da kaže da odbornik može da priča o temi što je na dnevnom redu. Pa bi molio do predsednika. Tačno 3 minuta smo slušali gospodina Janjića kako je pričao, kako je Savez vojvođanskih Mađara kriv za sve ono što se dešavalo u prošlosti. Ni reč nije rekao o ovom što je na dnevnom redu. Znači, ni reč nije rekao zašto je to 3000 dinara po kvadratnom metru. I ono što je izneo činjenicu da recimo u Nišu 4-5 puta je skuplja, to je, hajde ne budem grupa da ne kažem da je laž, ali to je neistina. I mi smo proverili pošto je u Nišu. Pa molio bi gospodina Janjića, ako izađe za ovu govornicu, da govori... činjenično stanje. Da li stanje. Vi sad tražite da se glasa po povredi poslovnika ili... Jeste, i tražim da se glasa po povredu poslovnika, jer vi ste povredili poslovnik što niste prekinuli odbornika kad je 3 minuta pričao o nekim stvarima. Dobro, ja baš nisam primetio da je to bilo totalno van teme, ali ćemo se izjasniti. Molim odbornike da se izjasne o povredi poslovnika. Uh,
Od ukupno 57 odbornika, za je glasalo 17, protiv 35, uzdržan je bilo 5, prema tome konstatujem da poslovnik nije povređen. Da li se još neko javlja po poslovniku? Gospodin Bucko-Đerđ. Član 92 poslovnika predviđa da su odbornici dužni da poštuju dostojanstvo Skupštine. Ja mislim da pod dostojanstvom Skupštine se podrazumeva i to da se govori istina. Molim vas lepo, izgleda da gospodin Janjić i ja nismo išli u istu školu, odnosno nisu na matematiku predavali na isti način, jer ako on kaže da je ovo povećanje 10%, onda sam ja verovatno slučajno prošao u školi. Čuli smo tu razne primere, da su ta povećanja, evo to sam tražio, pogledajte, u ekstra zoni što je on je pomenuo 10% povećanja. Molim vas lepo, ako je 75 kvadrata u ekstra zoni po staroj... Dobro, ovo sad više nije tema povrede poslovnika. Pa jeste tema kad je rekao 10%, jeste. Dobro, to ste rekli, dakle, ali izvođenje matematičke... Ma važni detalj, jer nije 10%, to je obmanjivanje nas i obmanjivanje građana. Dobro, prema tome... Molim vas da završim, jer 10% nije 10%. Kaže, 54.000 bi bilo po starom, po novom je 89.700. Gde je tu 10% povećanje? On to nije rekao. Jeste rekao. Svi smo čuli da je povećanje 10%. Da, ali nije ove cifre iznosio. Dakle, ja predlažem da se izjasnimo o povredi poslovnika. Izvolite. Da li tražite povredu poslovnika? Mi smo čuli da je povećanje 10%. Osim toga, ja sam isto čuo da je u gradu Nišu 5 do 6, ne znam koliko puta. To je opet neistina. Proverili smo i mi. Gospodine Bucko, dakle, ovde postoje različita mišljenja. Prema tome, ukoliko različito misli neko, to ne znači da je automatski slagao nešto. Gospodine predsedavajući, brojke nisu mišljenja, to su činjenice. Prema tome, da li želite se izjasnimo o povredi poslovnika? Ne želim, samo sam želio da kažem da 10% nije 70, niti 300% je 10. Dobro. Molim vas, to je neistina. Da li ima neko da se još javlja o povredi poslovnika, ali molim vas da se držimo zaista onoga što jeste suština povrede poslovnika. Izvolite? Nema? E sad da vidimo, imam dva prijavljena, sad ne znam da li je poslovnik ili replika, jer replika može biti jedna. Gospodin Magla je replika. Gospodine predsedavajući, kolege odbornici, kolega Janjić je nekoliko puta prozivao stranku Saveza vojvođanskih Mađara i odborničku grupu Saveza vojvođanskih Mađara, pa mislim da je red da reflektujemo na to. Ko je kriv i kolikoj meri, ja mogu da kažem da Savez vojvođanskih Mađara sigurno snosi deo odgovornosti da nije sve urađeno kako je treba da se uradi. Ali od 2000. godine pa na ovamo, što bi bilo red da računamo, možda to u vreme Miloševića i nisu bila vremena gde su dolazile investicije ili gde je bilo neko napredovanje ili podizanje ekonomske snage ove zemlje, ali posle 2000. godine ovu lokalnu samoupravu je Savez vojvođanskih Mađara vodio zajedno sa svojim koalicijskim partnerom Demokratskom strankom. A od 2005. godine, od septembra 2005. godine, Direkciju za izgradnju grada je vodila Demokratska stranka. Direkciju za izgradnju grada koja je bila direktno zadužena za promovisanje investicija i faktički za dovođenje investitora, to je bila njihova nadležnost. Za donošenje predlaganje donošenja validnih odluka koji bi dovukli investitore. Prema tome sada licitirati da je neko 60%, neko 40% kriv ili neko je više ili manje, mislim da to u ovom konkretnom slučaju nije ni bitno. Ali ono što mene budi, nismo videli konkretnu računicu od gospodina Janjića koliko je koštalo 100 kvadrata legalizacija po starom, koliko će koštati po novom. Koliko će koštati 10.000 kvadrata komercijalnog prostora po starom, koliko će koštati po novom. To bismo želeli da vidimo. A mi tvrdimo da je to mnogostruko povećanje odnosu na ranije cene, koji će pogoditi sve građane koji su pokrenuli postupak za legalizaciju i koji će pogoditi sve investitore koji će doći u ovaj grad.
S druge strane, ono što moram da vam kažem, gospodin Janjić je na neki način pomoćnik ministra, tako ako dobro znam da je pomoćnik ministra za zaštitu životne sredine, je li tako, i za izgradnju. Ako izlazi pomoćnik republičkog ministra i ne kaže nam konkretne činjenice, toliko se nije pripremio za ovu sednicu i za ovaj materijal, da nam kaže, gospod odbornici, ja koji sam stručan, ja koji sam formalno prvi čovek u ovom gradu koji ima ingerencije u ovom pitanju. Gospodine Vagle, isteklo već dosta davno vreme. Ja vam kažem, 100 kvadrata košta toliko, po starom 100, po novom toliko. Onda šta, o čemu da pričam? Mislimo da bismo o tome trebali da razgovaramo, da šta je interes ovog grada u budućnosti i šta je interes građana sa ovom odlukom. Gospodine Vagle, prošlo je 3 minuta. Hvala vam lepo. Hvala. Reč ima gospodin Saša Vučinić, gradonačelnik. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, skoro pa da je bilo sa stanovišta publike zadovoljstvo slušati prvih 7 diskusija. Bilo je tu i advokatskih bravura i vrlo veštih retoričkih akrobacija, ali nedostaje jedna istina. Mene zanima, kad donesemo ovu odluku, koliko ćete, gospodine Vimaglej, morati da uplatite gradu? Koliko ćete morati da uplatite gradu? 0 dinara, je li tako? Ne tiče vas se ova odluka. Privatno. Šta, nelegalne kuće ili šta? Ne. Garaže nelegalne. Dobro, onda se izvinjavam. Bez garaže, dakle, da ste sve uplatili, ova odluka vas se apsolutno ne bi ticala. Koliko će desetina hiljada Subotičana posle donošenja ove odluke da uplati i jedan jedini dinar u budžet grada? Ni dinar. Žive u legalnim objektima, u legalnim zgradama i njih se ova odluka apsolutno ne tiče. I to je najbitnija činjenica koju ste preskočili da iznesete. Da spomenete da postoje, ajde ako pričamo o investitorima, 3 neke važne odluke. Jedna je ova za uređenje građevinskog zemljišta, druga je cena samog građevinskog zemljišta, i treća je ono što svi zovemo vazdušarina, naknada za korišćenje građevinskog zemljišta. Dakle, ova odluka se tiče samo onih ljudi koji nešto legalizuju. Ali, ajde da ne ulazimo u jedinačne cene, tu će se složiti sa gospodinom Radićem, da eto, pre nego što damo nalog gospođe Trifunović da šalje rešenja, da ćemo još jednom da preispitamo jedinačnu cenu. Pa, ako je preterano, vratit ćemo još jednom ovde, odluku o jedinačnoj ceni ćemo izmeniti. Nije problem. Ali problem je da ste prećutali šta sve to ova odluka nosi u sebi, što je afirmativno i što je zapravo nepravedno prema 90% ljudi koji su gradili sa dozvolama, plaćali na vreme svoje papire i radili onako kako treba. Gospodine Čusi, budite malo manje nervozni. Uvek ste nervozni, to nije dobro. Ne, ali stalno je nervozno, znate, dekoncentriše me. Da sedi tamo, recimo, ne bi mi smetalo, jer nije mi na očima, ali nije problem. Ono što je ovde vrlo važno, da mi za one ljude koji su u procesu legalizacije u startu dajemo za kuće do 100 kvadrata 60% popusta. Znači 60% popusta. Za one koji su recimo u nekoj zoni, a ne mislite valjda da stimulišemo divlju gradnju u centru grada, u ekstra zoni. Za one koji su u zoni recimo 4. i 5. popuste još dodatni 40 ili 50%. Za one koji nemaju komunalnu opremljenost, pa legalizujemo sam objekat, a grad ni pre, a ni kasnije nije uradio asfalt, nije uradio rasvetu, nije uradio, ne znam, trotoar i ostale elemente, dajemo popust još 60%. Za one koji plaćaju odjednom, daje se popust još 20%. I to su elementi koje ovde niko nije hteo da kaže. A vrlo su važni, jer s jedne strane imate ljudi koji su redovno plaćali, i sa druge strane imate zahteve kojih ste i sami svesni. Neke potpisuju
i aktivisti, i naši, i vaši, žive u delovima da još uvijek nema asfalta, ali nikad nije ni uplaćen ni dinar prema ovom gradu, da grad i ono što je uradio, radio je od novaca onih drugih koji su radili po uređenoj proceduri i uplaćivali svoje doprinose. I to je zapravo suština. Ovo je jednokratni, uslovno rečeno, namet iz kojeg ovaj grad vraća posle dovođenjem infrastrukture upravo onim ljudima kojima to i treba doneti. Mislim da su to vrlo važne stvari i vrlo važne činjenice koje su ovdje apsolutno preskočene. Mislim da ima jako dobro razrađeni kriterijumi koji se tiču i zoniranja i koji se tiču onoga što su dodatne umanjenja ovog poreza kada je u pitanju legalizacija, kada je u pitanju opremljenost i generalno kada je u pitanju jedna vrsta, ajde, šta je legalizacija, malo pre i gospodin Magli i gospodin Janjić su otvarali tu diskusiju. Zapravo legalizujete, sama reč kaže. Neko je nešto uradio mimo zakona, a vi sada radite legalizaciju toga. I ono što također da napomenem, nekada je bila jedinstveni popust od 50%, sada je za objekte do 100 kvadrata popust 60%, za objekte od 100 do 150 kvadrata popust je 40%. Bilo je predviđeno 20, pošto ima prostora za 40, stavili smo 40. I ja zaista mislim da je to neki okvir koji je pristojno izlaziti u susret ljudima, da su to ljudi koji su pravili svoje stambene objekte. Nemojte mi reći da raznorazne šilereve po različitim tu šorovima koje su ljudi gradili od 500-600 kvadrata, sad em su nezakonito rađene, em su bez ikakvog papira, em da ih stimulišemo da postanu zakonite. Mislim da je ovo jedan okvir koji je sasvim u redu. Ostaje ova primjedba da još jedan put u direkciji provere jedinačnu cenu. Mislim da je ova jedinačna cena stizala na neki način i u ranijem periodu iz od ranijeg rukovodstva direkcije u sličnom obimu, tako da u tom smislu ne vidim puno razloga za ovakve diskusije, a pogotovo ne za prećutkivanje činjenica kada su popusti u pitanju. Dakle, ovo zvuči jako veliko kad se kaže prva cifra, ali kada onda sračunate po 40, 60, 50% popusta, dođete na neke sasvim pristojne okvire. Hvala. Ja ne znam, gospodine Veljković, ja nisam primetio da ste prozvani vi ili direktno... Ali ne razumijem, dakle, ko je prozvan? A replika na izlaganje gospodina Jenea. Ajde, izvolite. Aha. Gospodine predsjedavajući, gospodo odbornici, tačno je da od 90. do 2000. godine nije bilo značajnih investicija u Republici Srbiji i u Subotici, ali u tom periodu je u Subotici su radili svi privredni subjekti. U Severu je tada bilo 5000 ljudi, u Agrokombinatu 900 radnika, u Bratstvu, u Partizanu, u Peščari. Nažalost, posle 2000. godine, kada više mi nismo bili na vlasti, a do tada smo učestvovali u lokalnoj vlasti, sada nijedan od tih privrednih subjekata upravo ne radi i mi sada u Subotici, nažalost, imamo 15.000 više nezapošljenih građana. Hvala lepo. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Gojko Radić. Drugo javljanje. Gospodo predsjedavajući, kolege odbornici, evo dobro je, drago mi je da je gradonačelnik rekao da će još može da se preispita oko ovih cena i to je dobro. I nije tačno da mi nismo pominjali detalje iz ovoga, rekao sam da je dobro konačno jednom da ste se sjetili da ljudi koji se organizuju u svom terenu, u svojoj mjesnoj zajednici, urede prostor, da ne budu zato kažnjeni, već da ne moraju da plaćaju. I vi ste konačno predvidjeli da neće morati, ako je sami uradili trotuar i tako dalje, nećete im obračunati infrastruktura toliko. To sam pominjao kroz diskusiju. Ja sam postavio jasno pitanje ili vi niste razumjeli šta ja hoću, kakav odgovor hoću, uglavnom nisam dobio odgovor od vas na to pitanje i
gospodin Janjić svojom diskusijom, ne mogu da vjerujem da kaže da je ove zone su urađene, pa mi smo svjesni da je zakon predio kategorizaciju od koliko do koliko. Ali ja ne slažem se da su dobro urađene. Ja bih volio da vi mene ubedite da je autoput se svrstava u četvrtu zonu gdje će se raditi klasično komercijalni objekti, benzinske pumpe, hoteli, ne znam ja šta. I da vi autoput, ovo što mi kontrolišemo, svrstavate u četvrtu zonu, isto kao Bajmok, Makova Sednica i da ne brojim. Pa da li može ista zona da bude autoput i Makova Sednica? Onda ja izražavam sumnju da se to nekom priprema da gradi, da plati jeftino obaveze koje treba da plati i novac koji treba da uđe u opštinu. Ja sam to postavio pitanje i pitao. I to sam poredio sa prethodnom jednom odlukom kada ste ju donijeli, ovaj E5 put kroz Subotičko išao, do bolnice gore ste omeđili, rekli ste da je peta zona. Neko je trebao nešto sigurno da povadi papire, dokumentaciju oko tog puta i da plati jeftino. I vi ste to izglasali zajedno. Prihvatam ja. Demokratska stranka kad kaže 20 godina krivi Savez vojvođanskih Mađara za gradnju ili izgradnju, da od tjeranja nema investicija. I oni su prihvatili odgovornost. Ali vi 10 godina to ste činili. Mi smo s ove govornice govorili da vi svojim ponašanjem i zakonima koje donosimo u lokalnom parlamentu tjerate investitore. Da niste htjeli da kupujete zemljište. Evo sad se pojavilo zemljište, imamo zemljište, vidjet ćemo, nadam se da će doći investitor. Ova odluka, ja se slažem, ne kažem da je loša, ali treba preispitati samo cene kakve su, kolike su. I ubiranje ovih prihoda, da li će moći javno preduzeće to da radi, ovo koje smo formirali, D.O., da li može, šta ako ode ono u stečaj? Ko će nam odgovarati? Hoćemo onda da otpisujemo sve to, kao što sad Čantaviru ćemo otpisivati, robnim rezervama. Pa ja ne znam, ja izražavam sumnju. Ja bih volio da ne bude tako. Ali izražavam sumnju. Tražim odgovor od vas, gospodine gradonačelnice, zašto je autoput prema Beogradu svrstan u četvrtu zonu? Znači, dajte nam odgovor. Zahvaljujem. Reč ima gospodin Haško Ištvan, prvo javljanje. Kedves elnök úr, kedves titkár úr, képviselőtársaim! Ami itt elhangzottak az előbb, ez, nem is igazán tudok szavakat találni erre. Ekkora képmutatást és ekkora csúsztatások, amik itt elhangzottak az elmúlt két felszólalás idejét, ez embertelen. Az előttem megszólaló képviselőnek azt hiszem, hogy maximálisan igaza volt. Tehát a szocialisták azok csak kezdők voltak ez mellett, amit önök csinálnak. Ez nem közönséges. Ha arról beszélünk, hogy az elmúlt 20 évben mi történt, hát beszéljünk arról, hogy az elmúlt 10 évben mi történt. Ténylegesen mennyi munkanélküli van most Szabadka területén? Beszéljünk arról, mondjanak, említsenek egy vállalatot, amelyik privatizálva lett, és pozitíven dolgozik. Nyugodtan beszélhetünk ezekről a dolgokról. Hogy az emberek miért építettek illegálisan? Hát azért, mert a lakosságnak, merem állítani, 80%-a a létminimum alatt él. Erről beszélünk. Arról beszélünk, hogy az emberek honnan fogják előteremteni. Lehet, hogy a Jányi úrnak 50 vagy 100 ezer dinár nem jelent semmit, csak könnyen. Valószínű nem jelent semmit se, ugyanis ő neki a fizetése valószínű meghaladja 100 ezer dinárt, még ki tudja, milyen juttatásokat kap azon kívül. De az átlagpolgár, merem állítani, hogy nem keres 20 vagy 25 ezer dinárnál többet. Valahogy ezen kellene elgondolkodni. Azon kellene elgondolkozni, hogy azok az emberek, akik dolgoznak, azok hogy élnek meg, és azok hogy tudják kifizetni ezeket az összegeket, amiket itt hirtelen gyorsan sikerül összeszedni. Hát ez... Arról beszélünk, hogy azok az emberek, akik fizették, akik rendesen, tehát engedéllyel építkeztek, azok nem fognak egy dinárt se fizetni. De mennyit és mire fizettek? Mennyit és mire fizettek? Fizettek arra, hogy legalábbis az alapvető kommunális dolgokat megkapják, ami azt hiszem, hogy a 21. század kezdetén mondjuk, hogy víz, ivóvíz, meg a szennyvíz elvezetés, esetleg az aszfalt, az nem kellene, hogy valamilyen luxust jelentsen. Erre a járulékokat kifizették.
Tudok mondani jó néhány utcát Hajdújáráson például, ahol kifizették ezeket az összegeket, és nincs, sajnos, a 21. században nincs se víz, se kanalizáció, semmi más. Tehát azért beszéljünk ezekről a dolgokról is. Kijönné nekem itt a Jányi Gyúr, és akkor ott csinálják, önelégült mosolya rám, elmeséli azt, hogy ettől sokkal nagyobb összegeket fizetnek Nizsbe, Belgrádba és Újvidéken. Hát remélem, hogy ezt is saját maga se nem hiszi el. Köszönöm szépen. Hvala. Reč ima gospodin Saša Vušinić, gradonačelnik.